Evo da su Q&A-u, prije toga prve dvije ovako okvirne informacije, možda za vas dvojicu zanimljivo. 25.11. novi nastavak Ghostbusters s originalnom glumačkom postavom, a Q&A čitam sa Xiaomi 11T, 108 megapiksela, 17 minuta punjenje, rekordno. Link za kupnju mobitela je u opisu videa, idemo na Q&A. Pederuša Mirka Filipovića, dobra večer svima u studiju, gostima, Raletu i režiji. Dobro večer. Kako komentirate novu vezu Severine s producentom Filipom? Evo. Čekaj, je Filip pripadnik srpske nacije? Da, ne znam, je li ga... Nemam pojma, uopće ne prvi put čujem u životu, nemam pojma. Ma Seve ubija kod ona bira. Znaš koja mi je užasna reklama, ono gdje Seve glumi nešto kao... Kazino! Ono nešto kao... Da, i ja sam se kladila i ovo je tako prirodna izvedba mene. Ali ima ono, ne znam, jeste vidjeli ono, jeste ubrali ono... Neku, na utakmici isto smo to vidjeli, na onu sa kad plešu nešto, znači to ono je takav cringe, nešto kad plešu. Kad pleše, dolazi nekakav mehaničar pa pleše sa djelatnicima, znači to mi je... Ne, ono, dobro, Seve je tvornica novca. Dolazi smo tekmu i vidio sam ono kao da onaj tip neki kao to, gol, to, i onda Rade Šerbeđa, jel gol ili nešto, znači i onda Severina, ne. E ono, užas jebote, ono, prestrašna reklama, ono, ja ne znam. Znaš, ja sam bio... Poševi se Tina Brodo, snimi film. Ja sreću što gledam ove više manje strane kanale, pa onda ovaj... E, ali ne možeš, otvoriš YouTube, ono sto reklama ide. To si baš htio reći, da i tu izreklamiramo. Najbolja stvar je platiti YouTube Premium, evo. Znači, imaš aplikaciju, vjeruj mi, ispričam se. YouTube je naša platforma, moram reklamirati. Brave. Uzmeš Brave, džaba je i nema nikakvih reklam. Brave, Brave. Aha, okay. Aplikacija, skineš i normalno gledaš bez reklama. Če? Sink, ej. Pa ja molim te, Jameson, ovaj. Ne, evo preporuka svim gledateljicama i gledateljima. Soki. Sokića, evo ti sok, evo. Evo ti, evo ti moj. Tu ga imaš koliko. Tu imamo još dve deci i pol. Ne. Brave, preporuka svim gledateljicama i gledateljima. Brave, skineš i gledaš YouTube bez reklama uvijek. Nemojte, to evo, kad mi smo na YouTube-u i preporuka, kupite premium, nemoj mi tu. Aha, dobro, Brave u banani, samo premium. Na šta bi ja rekao? Ovo je plete po reklami, ovo je po ome, daj moj, ja vam sad pozdrav i smijavite. A kako je Jameson doba, gledaj. Na šta bi ja bih rekao ekipi koja gleda, znači, reklame su jedini način financiranja podcasta. I podcasta Inkubator, i podcasta Velebit i to. A Patreoni? Ne, ali i ono što je jedan bitno... Jedan jebeni dolar, ja. Pogledat, dodali 50 pogledat cijelu reklamu. Znači, nemoj preskakati jer onda izbijaš lovu ljudima koji plasiraju te sadržaje. To je jedini način da se to funkcionira. Ovo sve košta. Čekaj, košta ti struja, pogledaš košta cijelu internet. Reklamu. Gle, ja gledam reklamu zato što znam da to financira program. Na televiziji gledaš televiziju, puštaš sve, puštaš reklame, puštaš ovo, pokrovitelje... Ne, promijenim. Ma dobro... Ja ne stičeš ono preskoči ništa. Ma ne, jednostavno gle, pustim reklamu zato što znam da se ta reklama financira. Bravo je, to je, ovo mi se sviđa. Ovo treba više, treba senzibilizirati publiku s tim. Pa ne, ali Rulje je ono... Evo, ljudi, ajde ponovim, molim te, ljudi, čujte ne, ovo. Rulje je... Nemojte, dajte nam i dolar, ali ovo je bolja opcija. Ne, znači, super je kad netko financira preko Patreona ili preko nečega, financira program. Dobro, to je odlično, ali to je jedan manji dio onoga što se dobije za financiranje cjelokupnog programa. Da bi taj program funkcionirao, treba se pokriti režije, treba se pokriti prostor, treba se pokriti oprema, treba se pokriti nekakve troškove koji nastaju po putu. To nisu, Jameson! To nisu mali iznosi. Plus, da bi taj program funkcionirao, ljudi neće volontirati, ljudi moraju nešto dobiti. Prema tome, te reklame su nužne da program funkcionira. I sad to tebi je to 40 sekunda, a nekome je to opstanak programa. Prema tome, te reklame moramo pogledat. Ono, ja gledam reklamu, ne vidim šta se događa. Čekam ono da ode do kraja, da počne program. Ne znam šta se zreklamiralo, ali pustim reklamu zato što ta reklama financira program. Sinke, ti to mogu znati. Kad sišaš preskoči na reklami, ali to nama da, to ide, ne, lova ne ide? Ne ide. Znači, mora biti cijela reklama. Znači, ljudi, gledajte reklame, preklinjamo se. A čekaj, imaju dvije vrste reklama. Ne, ne ide. Ne, čekaj, a one kad ti nema duže, nego ima, ti baš ne možeš preskočiti. Ima reklama po 7 minuta, vole, ima oni loši spotovi. Zamisli, Lana Jurčević recimo. Lana Jurčević je platila da NZ spot se vrti cijeli. Ali se ne plaća to.
Ali imaju one reklame kada ne možeš preskočiti, nego moraš čekati. Sad su čak dve i našao sam da imaju po 19 sekundi da ne možeš preskočiti. Da, jebi ga, imaš potove. Ali kaj ti 19 sekunda jebote, a dobro... To će da, ništa. Dva orgazma jebote. Dobro, dobro, ajde. Moje dvije veze. Aj pali ovaj, ne. Ne, ono, ali... Aj pali prsa, ajde. Da. Nemamo više upaljača. Putin je ugasio, plina nema. Ali kužiš, to je onak 19 sekunda, financira program, znači financira nešto što gledaš. Ako toga nema, neće ljudi to gledati. Nisi uplatio lipe, nisi dao ništa, nisi kupio nikad nikakav merch. Ovo je jedan jebeni dolar u dvije minute. Jeme je dolar. Ne, ali znaš, mene to toliko me živcira, znaš, kad rulja ono, malo ste pretjerali s reklamama. Pa jesi dao novce? Pička ti, materina, jesi dao novce, jebate se. Jebeti materne. Prva psovka danas je ona... Ideš u zadrugu šest. Da, jedna psovka 640, u dva sata. 13, zdravo Marija. Nije, ono, naš, ovaj u filmu su svak pol minute. Ja sam jedan... Evo, jedno bitno pitanje, ajde da malo to sad tu uletim. Da. Isto Pederuša Mirka Filipovića, koja vam je Sabrina pjesma ostala u srcu, hvala. Paloma Blanka putuje, da ne gdje male, Paloma Nera. Ja ti moram, dobar pjevač, ja, ti ja. Stvarno, da. Volim piti, volim piti, volim piti, ljubiti, tako ga me majka rodi, takav ću i ostariti. O, ne znam, to sopran, mezu sopran. Pa. Ne znam koja, Sabrina. Ne znam nijednu. Ja od rođendan. Ali to nije njezina, jel da? To je obrada. Plavi orkestar, jel je Plavi orkestar obradio? Da, ne znam, ne znam. Ali ima ona nešto kao, ona neka boca vina, treba mi boca vina. Viskija, viskija, daj mi boce viskija. Ali to je ova druga. To je Lidija Bačić, da, ali dobro to je to. Ne, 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 ova ima nešto, treba mi boca vina, treba mi... Treba mi Severina. Uuu, koja nagrada. Isus, ne. E, aj, molim vas ljudi, sad evo, ja ću te prebaciti ovaj viski, da probaš, aj da utočimo opet. Šta je ovo, novi neki? Da, da, aj prebaci si. Pa dobro, ali... Da probate ovaj, aj molim te da probaš Black Barrel. Da vidiš šta je ono, još bolji viski. Mislim, dobar je ovaj, ali ovaj bolji. Sva sreća što idem s taksijem na gažu. A ide s taksijem? Ma, idem kurat. Ta ram vidi ovo, evo ti, koja bebica, ej. Koja bebica, ej, znači... Znaš kao fino ladi, ono, po glavu. Oh, oh, Black Barrel, oh, oh, Black Barrel. Ne, ne, ovo se ne otvara tako. Ovo su oni fini čepovi. Samo što to neću znati fino otvoriti, ali znači se. Ajde, odgovori koja ti je pjesma Severine. Paloma Nera je. Sjećam se, te je nešto kao, treba ti boca vina. Treba ti Severina. To se sjećam. Ovo treba nešto baš. A, ne znam. Nemam ja note za ovo, sinke. Hrvatski reperi, neki bosanski kuhar vam nešto. Imam ključ, jebat. Ne, ne, to je ona etiketa. Da, ne znam, to se sjećam, a ovo nisam gaz, gaz, trt, gaz, gaz, to nisam slušao neko. Jer još trava nije nikla, tamo je stala moja stikla. Ima, ima, ima. Jebate, da, da, da. Znaš koja je bila meni situacija, jedan put sam bio s nekom ekipom, oni su bili, kao zvali su se, ja mislim, Društvo za zaštitu životinja Osijek, tako nešto. I oni ovako u autu pjevaju onu, jao, kako je to išlo? Od Severine. Da, ali ono je bilo... Jebate, otvorio sam, a ne... Više sam s njima, neke smo putovali. I oni ovako, kao i mene, stalno pogledavaju. Ja sam djevojka sa sela, noga mi je kosa. Ka... Dobro, dobro došao u klub. Ne, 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 ajde, otvori ovo, jebate, ajde, imaš novce. Više, otvoreno, čekaj, je, otvoreno, je, sad treba povuć. Dobro, ovo je ovaj, najlon. Samo treba povuć s noktom, jebate, ja nemam nokta, jebate. Odgrize se nokte jebene, znači nemam doslovno nokta. Dobro, ne, pa ovo ćemo razvaliti kaj jebene. To mora zubima da je. Ja. Ja moram reći da sam jedan put sreo Severinu u WC-u u Bolu na Bradniču. I šta je bilo? Pa niš, pustio se. Ja sam je zvao jedan put. Pustio si za nje i od njezine. ja sam je zvao jedan put, razgovarao sam telefonski. Ja sam radio Karlovac. Zašto? Nešto sam. Radio sam kampanju za prijatelje životinje, neko mi je rekao da bi se ona htjela slikat protiv krzne. Onda sam ja nazvao, onda mi je žena rekla, pa ja imam pet bundi. I kao rekla, kao, pa gledaj, ja ću se slikat ako hoćete, ali ja imam pet bundi. I onda mi je bilo ono, kao, pa sorry, nisam znao, jebi ga. Nisam naš.
A viš kak je fair? Koji ti pa... da bi riječ rekao. Mogu ti reći da fakat me u tom trenutku mi je bilo ono, okej, gle, sve okej. Tri muškarca otvoraju bocu. Imaš bude, jebi ga, sve kužim. In color, jebate. Sve kužim, nije uopće bad, znaš, ono, ali bilo mi ono, drago mi je bilo da je žena onak... bila onak, i bila je dosta prijazna, onak prijatna, znaš, ono prijazna. Prijazna. Pa prijazna, kak se veli, ljubav. Ej, čekaj, kak je ono, ono, je li ovo ili ona, ona riječ? Ovo ono, e. Životopisan ili životopisan. Da, da, vidiš, e. Ajde njemu prvo, ne, to ti čepa onaj pluteni, samo iščupaj to. Znači, ovo je, mislim, super i ovo, ali ovo mi je ono, znaš. Molim te, nemoj bit ko, ovaj, Ratko na obaraču. Kaj, to je to? Ma da, da, da. Pa je. Da, da, da. Pa ovo je skupo piće, pa nešto samo bude popiti. Ja, ja nemam onda čašu, nosimo to doma. Da, ajde, ej, molim te, nijemo čašu da ne zna srkne. A ima puno ovog stara. Sada da proba razliku. Pa dodiš na X. Ajde, ajde na X, ajde. Ne, ne. Ajde, meni doda ajde da proba razliku samo, ajde. Ne, ne, ne. Jebeš cugak nije na X. Previše mi. Ovo, kako ajde, ja ću isto toliko. Ovo, fino miriši, kod uša, je. Mislim, ja isto ne vozim. Ja idem s taksijem. Ne, no, aj, o, evo, kod uša miriši, je. Da, dobro miriši. Ja da? Dobar je, dobar je. Da. Milina jebat. A ovo je sokić, je. Iste čaše, svi su pili. Iste čaše, si, si pila. A, dobro, Severina, znači to smo prošli. Mufi Davdić igra Hrkljuša, sportski pozdrav. Hrkljuš. Rale, zašto ne počneš raditi stand-up? A imamo nekakav, nije to, da, nije to sad dogovor, ali ono, ajmo reći. Čekaj, nešto, smije to još van. Ja sam to shvatio da. Ko ono krvlju iz povora. Je, je, ne, ne, to ovo je definitivno. Ovo je Nostradamus. Ne, nije to stand-up sad baš. Ne, ne, ostavi, popit, ne, ne, pusti, ne, popit ću ja to. Ej, sad će, ne, sad ubacit će ti drogu u čaš. E, ali čekaj, Rale, jel se smije, jel ti, jel smije to ići van? Ovo miriši, je. Rale će uskoro nastupat kao komičar, stand-up komičar. Nije to tehnički baš to, ali ajmo reći, da. Dobro, ali je plan. Kako će biti četiri mušketira, znači vas dvojica, ja i general Vu, jebate. Da. To je moglo dosta dobro. Sinki, ja bi došao na nas kad bi imali nastup? Na sutrojicu. Da, znači tvoricu. I general Vu još. Hoće. Eto. Pa stand up komedija. A nije, svako svoje nešto, ali ajmo reći. Pa biće stand up. Ne, ne, komedija sve je, ali nešto je stand up nešto. Ne, to će biti bomba, ono. Na... Ne, to će biti bomba, znači ono, nas trojica. Moglo bi to stvarno zabavno. Pa da, da, to mi se čini dosta dobro, ali plan onako u nacrtu zvuči dosta dobro zapravo. Da. Gle, ono, meni se čini kao ideja, ono... Svaka čast na intuiciji. Da, da, vidiš. Tako da to bi moglo biti ovoga, mislim da bi moglo biti dosta dobro, kaj se tiče ovak samog nastupa i izvedbe, ono, normalno, ono, brim da će biti dobro ovak, druženje i to, ali... Mm. Ono, mislim da će biti bomba kaj se tiče nastupa, trebamo se to isplanirati, početi s tim, početi s nastupima. I pretpostavljam da bi to moglo biti dosta ovako brzo. I očekujemo da će mjere se smekšati da što prije izađemo. Da, nacrt je takav nekakav da svako u čem je najbolji radi to. A ja sam, ajmo reći, predajemo sa stotine predavanja pa... Ja sam u skidanju i znamo da sam zgodan. Uglavnom u planu. A ne odobrava, ne odobrava mi. Ono, dobar si, šta? Mislim da je zgodniji. Ne, ne, ne. Ne, ne, čini mi se da je mogla biti dobro, da. Ne, mislim da će biti super. Radi turneje po Hrvatskoj sa zajebancijom, ono. Da, da. Znači, malo glazbe, red sporta, red, kako ide, ono, zabave. Ma, mislim da će biti dobra, da će biti dobra spika, dobra atmosfera, da će biti dobro ono posloženo. I da će biti dobra, ne poruka sad, znaš, tipa nećemo mi se tamo imati govore, ali da će biti dobra spika za svega stvara. Pa da, bit će edukativno, aj zabavno. Pa da, mislim onak malo to možda mi ovako naučiti na te neke naše stvari. Garnirat ćemo to. Koje isporavamo ovak inače i to mislim da bi moglo biti zanimljivo. Ovak, pogotovo ljudima koji, ono, ne znam, prate tu neku ovoga scenu. Mislim da bi moglo biti dosta dobro. Humor će sigurno biti na razini i tak da ovoga... Kaj? Moj je loš. Tak se veli. Moj mora biti loš humor, da. Minus jedan razlik. Ne, bit će dobro. Bit će festival loših humora, ali. Ne, bit će sigurno dobro i bit će ono sigurno ovoga, svakom ono zabavno ko dođe. Tako da sad evo to radimo trenutno pa vidjet ćemo. Malo kad se te mjere popuste,
kad prestane... Možda pripremati neko lagano proljeće. Osim ako nismo u posljednjim vremenima i nastuku nas s tim žigom zvijeri jebi. Sve popisi malo. Ajde probaj sad razliku, evo, ova degustacija. Pa, da, evo, da. Ajde, živjeli ljudi. Ajde, živjeli. Živjeli svi mi. I osjetiš razliku? Znaš kaj, sad sam već toliko popio da mi je ovo ovako već, da sad mogu pit brlju ono naši... Ovo je različito. ne, možda da sam prvo ovo probao. A ne, da se čašu, znaš kao, ovi sad viski, naci viskijevci će reći nisu čašu, u istu čašu stavljaju viski. Joj, znaš kao, ta nije. Ta ekipa koja, bio onaj neki sommelier ovoga što su mu, znači, bila je ekipa koja je došla na testiranje vina i frajer im je podvalio. Znači, stavio je isto vino u sve flaše. I ono od, ne znam, boce od, ne znam, 50, 100 dolara. Zato nije uvijek tako. Da, ali od boce do, ne znam, 5000 dolara. I onda im je točio i oni su za svaku bocu dali drugačiju recenziju. Znači, za svaku bocu je bilo, osjećam miris cvjetne livade s nuškatnim moraščićem jebot. Znači, nemam pojma. Miristicin, muškatnim moraščić, znaš, psihodelija ovo. Pa, ali znaš koliko je to stara priča? Ja se sjećam srednje škole kad smo bili, kad je Rulja pričala ajmo se najest muškatnog oraščića. Onak mi je bilo kao buras, kakav muškatni oraščić, kaj je? To ti je afrodizijak. Ne. To je špreha bila, pa kaj nije, to je špreha bila. Nije, ono, ako želiš pakao u životu, uzmi muškatni oraščić, jebate. Ako želiš osjetit kak je biti u sedmom krugu pakla, jebate, ono, najedi se muškatnog oraščića, jebate, ono, ne. Nije baš tako, ali ono, na dobrom putu ovaj ka tome. Ali ono, ali, da, ali Rulja je, znaš, brijala je te spike. I ono, to je onak, meni je tad bilo ono, kakav muško, znaš, mislim brio da je to... Ja sam brio da je to spika, ono, da te neko podvalio. Dođi, dođi, tu sjedi, jebim. Voli me, zašto me ne voliš? Joe Tiger, jel nije? Dođi. E, sljedeće pitanje glasi. Kaže, da si rođen u Americi, Joe Rogan bi prodavao hot dogove. Pozdrav za odlične goste, Hrkljuš. Hvala. Sa Joe Rogan i danas ne provade hot dogove. Pa, to mu je side job ovom. Da. Da, mene zanima kakav je s tim Joe Roganom, on je imao, ja imam nešto... Rogue Jogan. Spizario je s lijevim kukom, da je ono s tim matičnim stranicama riješio rame, koja je inače najkompliciranija, najgore kad se može desiti povreda rame. Imao su tu, koje je to bio? Bilo je par gosti ovih bildera koji su pričali o matičnim stranicama, da je Ursa. Čak i sad se neće sad reći. Ima šta za nas s kukovima da to... Pa, moramo, znaš, imaš razne steroide. Ne, ali to te matične stanice, da ne moramo ići pod nož... Neko kaže da pozitivno neko, znaš, nije to sad tako jednostavno, znaš, da je to nekakav ultimativni lijek. Imaš neke stvari za koje svako kaže pozitivno, da je, samo što je onda to steroide. To je to, a? Da, matične stanice nisu, da. Kaj veliš? Asteroid. Kaži, nema toga. Dobro, vam pozdrav, dragom gospodinu. Predivni gospodine, Hrkljuš, pozdrav. G-Spoon, pozdrav, pitaj za Pintarića. Mišljenje o govorima Marka Franciškovića na prosvjedu. Ja moram, žao mi je, mislim, ja volim Marka. I nadam se da smo svi dobri, evo. Mislim, hvala. I drugog Marka. Zvati se Marks. Da, svih 50. Ne, meni je Marko drag. Znači, ono, ja onak volim to što on radi, iako nekad, recimo, ono, nekad sam imao neke primjedbe, jedan put je imao to nešto ovoga o Josipu Brozu, gdje je rekao da je on dobro pričao strane jezike i svirao klavir, pa je to bio dokaz da je on nekakav... Za kakvu se on nit hvatao, kao, jezu mi taj dio ne valja. Ne, bilo mi je ono, naš, kao, onak stilu, ja sam išao provjeravati poslije. Išao sam provjeriti kao koji je to jezik Josip Broz pričao i došao sam do ljudi koji su radili njegovu autobiografiju, ljudi koji su bili bliski s njim, koji su rekli da njemačkog zna od 200 riječi, to ne baš vješto, a ruskog manje od toga. A engleski ima jedna snimka. A ruski je mora naučiti. Engleski ima snimka gdje frajer priča, znači ovak, Tito sjedi za stolom i neka ženska sjedi ispred njega i nešto ga intervjuira na engleskom. I on ovak sam živčan. A znaš ono, znaš kako to izgleda? Ovak, on je živčan onako malo dijete, ovak, ne zna di bi s rukama. Znači onda, I want to say, to all the peoples,
in Jugoslavija. I want to say, znaš, ono, užas je. Znaš, ono, onak, ga priča ruski, njemački, kako izgleda. To nisam čuo, ali ovo engleski je bilo grozno. Onak, i onda onak, onak kao traži od nje potvrdu, ono jadna se. Ja sam čuo Tita kad priča hrvatski, izvučilo je grozno. E, ali to kako priča hrvatski, to, znaš, to ono, majko im Božju, znaš, to je ono, znaš, to je super naspram kako priča engleski, znaš. To je ono, to je fenomenalno, ono, kad priča hrvatski zvuči kao ono, ovaj čovjek bi mogao biti... Poliglota! Da, mogao bi biti iz nekog slavenskog područja da zna hrvatski. Ali kad priča engleski zvuči brutalno. Znaš, i ono, onak, i onda ono, onak, I want to say, znaš, ono, baš ono, užasno. I onak mi je bilo, a Burez, kako je on strane jezike znao? A dobro, bio Španjolskoj, tam je morao španjolski. U Rusiji prošao edukaciju, morao je Rusiji. A klavir, nismo bio klavir. A klavir, ima jedna fotka gdje on sjedi za klavirom. Znači ne svira, nek sjedi. I Sofia Loren pored njega na krivi. A hvata Sofiju Loren za cicu, si vidio to? Znači Sofia Loren mu dođe i on ju kao hvati, ovak drži za cicu i kao i ljubiju. Znači ono nešto... Ma, na kojem jeziku? Znaš kaj mi je onak, pa neko te snima, pa vidiš da su frajeri s potičem tu, pa kako možeš... Na kojem jeziku je držao za sisu? A gledaj, prijem da je... Jezikom je držao za sisu. Da je bila s njim cijeli dan, mogo je poslije... E, ali neka nije najjači kad je došao kod onog švedskog kralja, kad mu je onaj adjutant pričepio prst na štok od vrata s vratima. Niste to vidjeli? To nisam vidio. Buraz moj, dolaze kod Gustavsona, nekog tam kralja. I ovaj mu ima adjutanta koji izlazi pored suvozača da bi otvorio da. Titi vrata, prvo sebi normalno otvori, aha, izlazi van, ali ono, znaš, ono ima onu šapku i sve, on je sav, ono, znaš, i ovoga i Tito izlazi, ali kad je izlazi, znaš, ono, kako se drži, ono, čovjek ipak u godinama, onak, za krov. I majstor ovaj njegu. Nemoj zajebati. I ovaj, ono vidi već goli otok, 20 godina, njuriša na kvaku otvaranje, ovaj ga sam ga pogledao, i onda kasnije imaš čak kad ovaj sa Gustavsonom ono špreha kao, nema, to imaš na YouTube-u. Nemam, to nisam vidio. Nisam ja, Buraz, prvo, pogledajte si, to je... No dobro, ono kad je kao pušio cigaru. Da, a znaš ko je to spika, ovaj ga gledao stil ono kao, kao dobro. Znaš, ono, ajde, možemo pušiti danas. Znaš, dobro, kao, okay. Ali opet mu ga je smjestio. Ma je, kurac, smo smjestio. Ovaj, pušio je ku banku na bijeloj kući. Pušio je jer je seljačno, jer nije znao da je zabranjeno, jebote. Onak došao je debili, jebote, izvadio. Ja mislim da nije bilo, da je Clinton zabranjeno. Da, zabranila je Hillary, ja mislim. Da, zabranjeno je pušenje zbog Monike Lewinsky. Ali ovo je bilo ono u stilu kao, aha, danas imamo nekog kog puši, kao pa imamo neku pipeljaru, jebiga, znači da damo gospodinu. Znači, ovaj, ono, onak seljačna, seljačka, jebote, zapalio je pljugu tamo jer je... A kad primitiva. Fidel Castro pali... Znaš, ono, to kad dođeš ono u birti, onda zapališ i onda ti dođe konobar kao, proste, nema pušenja, jer ako niste primijetili da nema pepeljara i da ono... I onda ti ono kao, znaš, to je ta spika, znaš, ono, to je to, jebo, tako i ova debilčina došla u bijelu kuću kao ono, okej, okay, gdje je pička ti materi, aj pljogu jebe ti materi, znaš, ono... Čekaj, ops, okej... E, zadruga 6-7-8. Ugovor. Zovite me u šesticu, idem reć... Idemo dalje. Plazmatik. Dobra večer, pozdrav svima, pitanje za goste. Jesu li Hrvati duhovit narod? Hvala i sretno. Jesu. E, naš kaj me živcira tu? Oprosti ako mogu. Samo da. Naš kaj me živcira, kad recimo, kad bilo je često situacija da dođu, naša publika dođe i onda kaže kao, hrvatski humor je loš, kao to je ono, naš... bez veze. I onda ti pitaš na čemelju... Čemelju tega. Ali nek pogledaju svaki put kad Gubator chat. Pa jel ima humor ili nema? Ne, znaš kaj pitaš ih na temelju čega vi temeljite tu odluku. Znaš, i onda on dođe... Ne pričam ovo iti, ne vidiš prevoze čovjek. Ovo je open mic. Ne, pitao je jel smijem, rekao ajde smiješ. Ne, pa ne, uprosti. Ne, samo daj, ne. Ne. Ja mislim da su duhoviti. Poanta je, nije isto biti duhovit i nešto prezentirati kao proizvod. Još.
nešto kao što se prezentira kao proizvod gdje bi drugi ljudi trebali ono isfurat priču o humoru, ne, ono isfuravati. Ajde, miri, ovaj zvuk mi se sviđa. Ja, ono, čio? Kao Junfer. Au, kako se ne, i onda mi dođe rulja, znaš kaj mi najgore. Kad mi dođe, bili su recimo, znali smo imati ove u studiju smijeha srpske večeri, znaš. I onda dođe rulja i rasprodana je srpska večer, znaš. I sad pitaš ih ono kao, zak ste došli kao na srpsku večer, a ne dolazite inače. I onda oni kažu kao, Srbi imaju bolji smisao za humor. I onda onak, znaš, baš to ono, baš te sprovociraju. Onak ono kao, dobro, kaj ti je to u srpskom humoru toliko bolje? I oni kao, ono, imaju ono, toliko filmova, serija, i onda ti ono, jel možete brojati? Kaj, koji su to filmovi serije? I onda onak ne može, znaš ono, jer svi misle kao to je nešto kao... Mogu ja nabrojati. Ja, Balkanski špijun. Okej. Okay. Evo, ajde, ono, trolist. Ajmo samo... Hoćemo na novo. Ne, kad porastem, bit ću kengur. Ne, to je, ne, Olica film, u svom vremenu je kontekst Olica. Nemojte me zajebavati. Kad porastem, bit ću kengur. Ma nemojte me. A buraz mogu. Ma daj, Olica film, ono... Bure Baruta, ima super drama, tragikomični. Tri palme za dvije bitanke u Ljubicu. Da, odlično. Sivi kamion crvene boje. I kamionđije su odlične. Ne, to je... Kursađije, kamionđije, to su gluposti, ali... jebi ga, moraš gledati u vremenskom kontekstu, jebi ga. Žikina dinastija u vremenskom kontekstu je bila smiješna. U vremenskom kontekstu je bila smiješna. Ja tad nisam to mogao gledati. Naravno da sad nije. Ali je držalo vodu, ljudi su čekali. Pa naravno da sad nije smiješna. Hajde da se volimo je gledalo u kinima ljudi toliko da su bile kolone. Američki komediji, najgledaniji filmovi su Sony, kako se zove onaj glumac, jebo ga. One bitneski filmovi, kad ima 20 filmova, ide vamo, ide tamo. Srpski? Ne, američki, znači to su bili najgledaniji filmovi. Čevi Čej, najpoznatiji američki komičar tadašnjeg doba, meni danas ono, gledam cringe. To je grozno. Cringe teški, a tad je bilo 300 milijuna zarađivalo. Ali dobro, ali... Kužiš, vreme dobro, si, ja bi rađio za komediju jako brzo proguta znači, vrijeme, od stari moj. Znači, od srpskih komedija, absolutno. Ja mogu reći... Osim nekih... A pa evo ti, kad... Balkanski špijun. I balkanski špijun čovjek biti. Balkanski špijun čovjek biti ovaj... Meni je balkanski... Maratonci i ovaj... Ko to tamo peva, okej. To fakat skidam kapu. To je ovaj, kako se zove, Kovačević, kako se zove? Dušan Kovačević. Dušan Kovačević koji je to napravio. Fakat, ta dva filma su ono... Čekaj, koji... Pričamo o komedijama... A balkanski ti nije to? Balkanski mi nije. Ne, balkanski jebeno. To mi je... Ali meni su, meni recimo, Maratonci su mi film kojeg mogu gledat svaki dan. Bez zajebancije, mogu gledat stalno, ja sam to gledao dok sam bio mali. I meni je to ono, nije bio dugačak nego visok ono. Moj otac kaže da svaki čovjek ima tri mere. Znaš, a Đura će ti oprostiti što te tukao, a dobro. Pa koja je to zamjena teza? Okej, okay, fora je, dobar je. Koji davitelj protiv davitelja, okej. Okay. Aj davitelj, kremšnik, buraz, okay. Moj. Ali nije znači sad... da smo mi u Sesama imali isto se jest kao ko ne može ono oklade, da će pojest protvan kremšnita. I ako ne pojede, istučemo ga. Evo to je bila recimo... Meni na tragu okay, da ono mi nismo anđeli, mi nismo anđeli onak zanimljiv, ono ajde. Pa i mi nismo anđeli dva ja tako za svoje vreme. E, samo ali mog kuma Nikšu šoraju cipelare ga po podor nije pojeo protvan ovo ono i žena sa balkona: "Dečki, pustite ga, pustite ga." A ovaj dole: "Ne, ne, gospođo, redo, redo." I mrtav ladan je, jebote, nema veze, ba mrtav ladan. Mrtav ladan je, jebote, mi to ja se trgla 100 puta i uvijek mi smiješno, jebote. Nema veze. Ne možeš to sad, jebote, sad ideš ovaj zbog nekog osobnog animoziteta, a objektivnost ovaj narušava še. Ne, osobni animozitet, ni prema kome, pa ni prema... Znači, treba objektivno reći ovaj da je to dobro i to ne, je to. Ne, gle, to je to. Ako je zbrojiš sve te filmove, to je pet filmova. Pet filmova u ono u cijelom postojanju. Ja, sad, aj, pet, ja bih rekao da je bliže brojiću 10 ili 15. Ok, ali nabrali smo pet. I sad, ok. Pa nismo, nabrali smo 10. Nabrali smo 10, ali ti si rekao da je pet. Ok, Žikina dinastija, pojam humora... Onda... Pa nije, ali u tom vremenskom kontekstu je bilo smiješno. Ne, ali nije to isto publika, to je za masu. Ne, i onda znaš do čega dođeš. Dođeš do toga da ti rulja kaže, meni su, ne znam, Bosanci smiješni. Onda ti pitaš kao, kaj ti je smiješno kod Bosanaca, pa kako oni pričaju. Luzbulj je normalan. Da, ali ne, ali kako oni pričaju? I onda onako... Dobar, to sam neću pa, kako, znaš... da, to je već ulo. A ne, Luzbulj je normalna prva sezona, dobra ovaj. Ma je. Da, ima par dorike ovaj, ali već kaj, da. Ne, ono, to je dno dna, ono... Dno dna, ono, ne... Ja nisam znao da to komedija jebati. Bilo je ono, dolazi ovaj Mustafa Nadarević, meni je bilo... Zašto ovaj čovjek ovak glumi? Zašto on to radi? Koji, znaš koji i ovaj...
A vidim, imamo ovo nešto, kako sad ova se serija zove? Ovdje, Darmar. Ne, da, to je Darmar je super za ovu drugu ona, nešto. Ona čega ono što su izbacili. No nešto, Bogu iza nogu, znači. Bogu iza nogu. Bogu iza nogu, ja mislim da je ovaj ultimativno dno kinematografije. Znači, gore od toga ne može. Neka sam prebacio na 20 sekundi i krvarilo mi iz ušiju. Kako se zove ono, naša mala klinika, onaj frajer, kako se zove onaj glumac kaj glumi onog bolesnika? Nema one... Šovagović. Šovagović. Ja sam bio ono, zašto ovaj čovjek ovako priča? Znači, ja sam onak doma to gledao, mislim si, pa nisam znao da je on bolestan. Znači, bilo bi bez zajebanci, ja sam mislio da je čovjek, ono oduzet, znači, da on glumi normalno. Ja ko Greta. Ja nisam shvatio da je to komedija. Bilo ono, bilo, pa kaj on nije bio normalan, pička mu materno prije. Prije, ne znam, jebote, gledao sam ga u nekim filmovima. Inak, meni je to bilo ono, ja nisam znao da je to komedija. Bilo, i onaj Zauvijek susjedi. Ja sam to gledao, čujem smijeh u posljednjem i onak mi je bilo, aha, ovo je sitcom. Zauvijek susjedi, naslov govori sve, ta serija traje zauvijek. Ja znam, kako on prevodi za tebe je Zauvijek susjedi. Ovaj. I u toj seriji sam glumio, ali Smogovci. Bitanga i princeza. Smogovci, nema da je... Jelenko, ali Smogovci su sad... I ovaj, kako se zove, Velom isto. Moj hrvatski kinematografija. Gruntovčani su da jaje. Hrvatski kinematografija. Tko pjeva zlo ne misli, apsolutni vrh, nema nikad ništa nije dodirnulo od Tko pjeva zlo ne misli. Pa sad. H8. Ma, ali to je li to komedija? Nije. General. Ali je to za Oscar. Da, da. General, pa to je najveća komedija, sigurno mene. Ne. I neki dan sam slušao nije... Duga bračna noć. Znaš da ga gotovi da nije htio gledat. Pa da, pa... Što je razumljivo. To je Duga bračna noć. Znači, sam bio posljedno sa ženom bio, pa je bila Duga bračna noć. Znači, prevariš... General, general je faga najveća prevara u polju. Ali dobre fore ovo, dobre fore, jel skužili, da. Uglavnom, duhoviti su Hrvati, jajmo dalje. Apsolutno, hit, najbolji film. Tko pjeva zlo ne misli, ja. Ali, naša mene živcira to kad ona dođe rulja, mi se uvijek borimo s tim predrasudama. Na. Dođeš na nastup i onda ti... E, ajde pitanje iz Tko pjeva zlo ne misli. Ona prostitutka, ko je bio njen paravan u filmu, šta je ona radila kao da bi... Spuštala je zastor, kaj? Ne, da, spuštala, ali ko je ona imala obrt? Pranje rublja. Da, i peglanje muških košulja. Peglanje muških košulja, da. Pa dobro, šta? Marijana. Danas je pranje, pravonica, automobila su pravonica novca, tako nekako. Franjo, izlazi s mjesta odavde! Breaking Bad govori izgleda. E, meni je to tako dobar film, ja ono, to mogu gledati, ja sam to sa svojima gledao doma, dok sam bio mali. To vama iz centra je smiješno. Ja sam gledao srpski film. Mislim ja centra. Kaj? E, a srpski film sam gledao. Teški centra. Ja sam gledao srpski film. Ja sam iz Martićeve, Buresno. Martićeva centra. Ovdje nije Martićeva centra, u kojem svijetu? Kaj? Centar je između Kvatrića i... Ma je, nakurac. Ovo je Martićeva, I znaš kaj me živciralo, kad je onaj, kak se zove frajer, kaj radi... Pa kaj je centar? Ban Jelčić. Kaj radi ove... Ma da, pa centar je... Od tamo. Kvatrića do Britanca? Ma da. Nije? Nije od Kvatrića. Gdje je centar grada za njega? Martićeva nije centar da ga jebeš, Martićeva je kvar za sebe, Martićeva je Martićeva. Okej. Okay. Martićeva je uvijek bila Martićeva, Martićeva je Martićeva. Sao Martićeva centar je imao Martićevci. Ali gledaj, kako se zove onaj tip kje radi, onaj po kvartovima kje radi? Vid Juračić. E. Ti što živjeti u Belgiju, nizam se. Da, da. Znači, frajer dođe, na moj kvart. Znači, dođe u Martićevu. A dobro, svako dođe u Martićevu. No što Martićev kvart? Martićeva je bila kvart od 1950. Od 1950. imamo Martićevce koji su bili banda u gradu. Cijeli grad je strepio od Martićevaca, jebote, pa ono, Martićevci su ono, od 70. i 80. bili pojas. A 91. Da, i dobro, tad. Ali da su maznuli ime. I dođe u kvart. To je tužba. Ništa. I sad imaš ulicu Martićevu koja ide od tam Draškovićeve do Heinzelove. Ali prva polovica nije kvart. Znači to se zove isto. Zove se Martićeva. Ali kvart je od Bauerove do... Mislim, bilo je ekipe. Znači bilo je ekipe koja je bila prek Bauerove. U kom? Istok, zapad Bauerove? Zapad Bauerove. Zapad od Bauerove. Bilo je Lodi Kova, bilo je ekipe koja je bila na kvartu. Znači to je bilo... Ali kvart je od Bauerove. I on dođe... Kaj? Misliš od Kraševe? Da. I on dođe u Martićevu... Zato je ta murija. I uzme troje klinaca od 18 godina koji mu pričaju da su igrali gumi i nekakva sranja s loptama. Znaš, ono, i zanemariš cijelu povijest kvarta. Bura, znaš ti kaj je Martićeva? Znaš ti koju ulogu Martićeva igra u Zagrebu?
Znaš ti kada su bili Martićevci jebote? I onda frajer dođe i uzme trojicu, tri nekakva klinca koji mu pričaju, znači prek puta moje zgrade žena snima i kaže ovo smo zvali, ovaj park smo zvali Skulić. Prek puta moje zgrade, znači ja ona gledam, kakav, šta, di, šta ova priča, kakav Skulić, šta je ovo? Znači ono, ko je ova žena, gdje su ljudi iz kvarta? Di je ekipa iz kvarta koja će ti ispričat kaj se tu fakat događalo? Znaš ti kaj je to bilo? Pa to je, znaš, i on dođe tam i snima, i onda dođe neki debos i onda on kaže ovo je s krilcima, to su nekakvi papci, ne znam kaj je rekao da bili jebote, neke kao... Pa za ti nisu sad tamo negdje, u gori Dubravi. A sad sam se preselio, jevi. Dubrava! Sad sam se preselio u Dubravu. Ali real gangsta shit. Gle, znaš šta, ja sam rođen u Martićevoj i Martićevoj je moj rodni kraj. Biđeš Martićevac uvijek. Ja sam, znači, rođen sam u... Djete Martićeve. Ja sam u Martićevoj, jevi ga. I znaš, ja sam sad preselio u Dubravu, okej. Okay. Nije loša Dubrava, znaš, okej. Okay. Ali... rodna gruda mi je Martićeva jebote, znaš. Dobro. I ono... Ovdje gdje si ti ovaj, ajde. Sesat. Znaš ona, jebeš, zamisli kvart kojem je Dubrava zapad. A ne, ali ima ono spika, mi smo fakat, ono imaš olimpijsko selo, ne ovo, kako se veli za Dubravu, sino se trenirke, niko ne priča hrvatski, s druge strane imamo Dugo selo. Znači s jedne strane selo, s druge strane selo, mi smo ti Sesata stvari iz centra. Yes, big gangster shit, brothers. Šuraz. A bio je kod nas, ali mogu ti reći, ja razumijem te, apsolutno. Ja nisam to mogao progutat, Buras. Ali uvijek imaš svoju neku viziju kako ti... Dođe debil i kaže kao ovo jem s krilcima, ti Martićevci, to je bilo nešto bez veze. Onako mi je bilo, pička ti materina. Devojke, psovanje opet, prekomjerno. Rekao, mamu... Rekao, Martić ti je bila debilana, pa budalo, pa nisi bio jebno. Dobro, prodavanje cigli... Idemo dalje, ajde, da. Znači kako je mene... Dobro, Martića je bila strah i trepet, 70-80. Znači koliko puta je mene kvart izvuko? Evo, bila je jedna situacija, bila je situacija. Bilo je više situacije. Ma dobro, nema veze. Ajde ispriča, zanima me sad. Ne, znaš kada je bila ovak jednom situacija, bio sam na jednom koncertu i bio je jedan dečko kojem smo u jednoj, bez veze bila neka glupa situacija, uglavnom dečko je u jednoj toj grupnoj, kako kažem, sukobu, su mu slomili koljeno i on je imao plastično koljeno nakon toga. I sad ja sam bio na tom koncertu, bio sam s par... Oscar Pistorius. Ma ne, bio sam s par cura i uglavnom on je bio sa svojom ekipom. I sad on skuži nešto i dođe do mene i ovoga... Znaš, bila je spika, ono sad, bilo je dosta gadno, znaš, ono, on je dosta teško ozlijeđen bio, znaš, nakon toga. Pa mislim da si ti napravio to. Pa mislim, ja sam bio sam tamo, nisam ja to napravio, znaš, i ono, i sad on je došao nešto u stilu kao... kao, ja imam plastično koljeno, znaš, nešto ovo, ono, ja što tebi, ovo, ono. Znaš, ali je... Dobro, čekaj, fakat je opasno, jebate. Pa dobro, mislim, meni je žao, ja nisam mu ja to napravio, znaš. I ovoga... Jako opasno. Znaš. Šta je bilo? Pa, bilo je ono u stilu kao, bio smo kvarta, ne. Ja sam rekao, gledaj Buraz, znam od kud si jeboti, znaš, kaj si ti lud jebote, znaš. Ono... Ne, dobro. Dobro, koje je sljedeće pitanje? Pa ne, da, može sljedeće pitanje, ali ono, bilo je ono, on mi dođe pretina... Jesi ga uvijek? Gle, bilo je dosta neugodno kruštenje. Jesi ga uvjerio da, kao, kad si rekao znam ko si odakle, da to nisi, ali bio sad okej okay onda. Ma ne. Znaš, bilo je par situacija ovakve inače, znaš, gdje ono onak... Ma ne, kvart, znaš, ne što... Kvart je... Ali ovo je bilo baš bila gadna situacija, ne znaš, neću da pričati, jebi ga. Ovo je došto mora subotom, ej. Gle, znaš kad se nađeš situacija da te okruži grupa ljudi koja te dođe ozlijediti, ono,
počeš drugče gledat na neke pa stvari. Pa ne, okej, okay, ali misliči da si ti bio ta grupa koja je... ljudi koja je zijela druga. Ja sam bio bez veze tamo, znaš, ono... Ljudi koji su njega ozlijedili, ja nisam bio među njima. Ali... Aha, okej, okay, okej. Okay. Ne, sad kužim. On je došao kao, jer je znao da sam ja bio tamo. Čuješ ti? I došao je kao u stilu... ja znam da si ti bio tamo. Ja sam dobio pozive, znaš, nakon toga. Je bilo ono nekih poziva. Ja sam bio tamo, znaš, i on je došao nakon toga i ono nešto kao on će nešto mene bla bla. I bez veze, uglavnom, nebitno, znaš. Ono. Dobro, da. Pitanje je bilo... Je, viš da jesu. Kad ti reci da nisu, je. Šta kaže? Kaže, ime mu je Rale, Krule, Hambi, Vuco, Isus, Mesi, Mišo, Buco. Pita, veliki pozdrav inkubatorskom rekorderu kojem je ovo jubilarno. E, ne, ne, ovo je bitno. Kaj? Gospod, kaj ne? Ima, ma, samo za tebe. Al malo, ne, ovako. Znaš ti koliko ovo, ovo će sve druga boca popiti, ovo, to nije, znaš ti koliko će svi napiti. Viš da su duhoviti Hrvati, nema se, kaj, da duhoviti, je. Cepa je, evo. Tko se smije zlo, ne mislim. Tko se zadnji smije, je. Kaže ovako, veliki pozdrav, ovo nisam znao, ovo je fun fact. Veliki pozdrav inkubatorskom rekorderu kojemu je ovo jubilarno 10. gostovanja, ako se ne vara. 10. gostovanja, ti si svaki 70. podcast. Da ne zvuči baš da je onako blizu jedno drugog, znaš, kao rekao svaki mjesec je gorac svaki 70. Da, ako se ne varam, ali zbog njegove dimenzije fizičkih, etičkih, ja ih računam ko puta dva. Fizički, krene, ja. Kaže, postoje li stand-uperski izrazi za... Prvo, idemo prvo, okačit mikrofon na stalak, kao rukavice, boksačke. Oklin, da. Nema. Kako se kaže kad se napre zakonči karijeru? Da je on bez veze bio da nije. Da je propao. Da je propao. Ko je žeton? Da je otkazan, to će biti sljedeći ovaj novi. Cancel. Dati 120 decibela od sebe. To mi ovo mi nije ni smiješno. Ovaj. To je naziv... Gao, nešto da, neka kao, ovaj, kao punch, ali da. Dobro stat na bini. Pa, kao na terenu, znaš. Kao. Zavisi, iz početka je stresno, jer kad krećeš u to, imaš gomilu stvari koje nisi iskusio i ne znaš što sad dolaziš. Ne znaš što ćeš reći. Evo što je kolega rekao, on ima, mislim, jebiga, kad pričaš iz perspektive onog s čim se ti dobro nosiš, s čim dobro barataš, ti to sve djeluje jednostavno. Vizavi to doći, ispričat govor na trgu, to može svako, ne može to svako. Ne, ne, nikako. Ne može, moraš se ono izrutinirati, jebiga, ne. Poginut 2-3 puta, pa taj stres, pa malo znojica. Znojni iz leđa, ono, i jebi ga, znaš, ne može svako, ali da može svako, zvao bi se Ratko. Svira bi kratko, je. Kako ti je bilo prvi put kad si nastupao? Gadno je jebot. Znaš, ja sam imao nekako iskustvo prije... To je ono bilo skur... Znaš kako izlaš, koja si iz bazena izlaš, znaš kad rodiš s očima, pa ne? Ne, došao sam na open mic. Znaš, bez veze, volio sam šetat gradom i onda sam vidio jedan put plakat, kao, pisalo je, misliš da si smiješan, dođi i provjeri, znaš. Kaj? Evo, to je za Srbe ili za Hrvate? Ne, i... Sam misli da ti za MMA trej piše, misliš da si snažan, dođi i provjeri, ne? Ne, i pisalo je kao Purgeraj, open mic, Purgeraj, možete prijaviti ko hoće. I ja ono rekao kao, ajde, znaš, idem probat, bez veze, i došao sam tamo i ona, ne jebi ga, ne? Došli smo tjedan dana prije, prolazili smo slučajno. Bili smo dosta onako u elementu, bez veze. I bilo je onako... U elementu? Da. I izgledalo je dosta bezvezno, znaš. I onda sam ja rekao, budem se ja prijavio, znači jedan koga jebe. I došao sam tamo idući tjedan i bila je Marina, je bila voditeljica, Marina Orsak. Došao sam do nje, ono kao, i ona ono kao... kad, znaš, kad dođe neko novi, onda te ona stavi na početku odmah da... Kao da te riješi na početku, znaš da to prođe. Inače je na početku najgore nastupak. Da, na početku mislim, najteža, znaš, jer imaš hladnu rulju i ono, teško je, znaš, sa ruljom koja je došla bez veze sjela tamo, znaš, sad te trebaš doći i dignut njih iz,
nekog ono, iz nekakve nule je doći na neku radnu atmosferu. I ja sam ono, ja sam probao ono, s bivšom, ono, ja sam ono, kao, živio sam s njom i ono, rekao kao njoj, gledaj, ja bi se prijavio na stand-up i ona meni ono, potpora životna uvijek kakva je bila, dođe i kaže, nemoj, osramotit ćeš nas, kao, ono, kao, daj, ono, nemoj, znaš, ono je ona, ono, kao, nemoj, to daj. To bi ono sa psom i kitom. Ne, bilo, i ja ono, kao, daj, ono, daj, poslušaj, kao, s čim bi ja nastupao. A koja je to godina sa ovo negdje? 2007. ja mislim. I ja ono, kao, ja od nje, ja nju izvedem par fora i ona ovako, nemoj, znaš, kao, nemoj, ono, nemoj to raditi, kao, bez... Tako meni moja isto paje. I ono kao zbidirat ćeš, ono kao sramotit ćeš na sve, ono nemoj me, znaš, ja sam se nabrio full. I ja rekao, dobro, nema veze, ja ću probat sve jedno. I ona dođe i ono naš dođe hrpa frendova i frendovi mi još kažu kao, kako ćemo ti se smijat kad, kao, kad sjebeš, znaš, nešto ovo ono. I ono, i sad ovo me stavi na početak, Marina ono kao onak, dobro, na početku prvi, drugi si nešto, nemam pojma. I ja ono kao, uj, znaš, i dođem gore i iz nekog razloga sam prvu foru imao jako glupu, znaš, ono imao sam nešto kao u stilu, nešto kao, prvi put je najteže, nekako kao nešto seks, znaš, prvi put je najteže, ali nadam se da ćemo se nakon ovog prvog puta, ma ne, bez veze, nešto debilno bilo, znaš, i ja to izvedem i tišina u publici i onak glas unutra mi govori, baci mikrofon, bježi, naš, kao, ko, naš, neko te ne zna, doviđenja, naš, ono, probo si, ne ide, do, ono, bok je. Kaj piše na četu da se tak smiješ? Znaš, i ja ono, naš, i sad imam taj mikrofon i ne znam kud bi, evo, naš, ono, izveo sam tu prvu foru, onak, muk, jebo, znaš, ono, tišina, ono, ne, niko nije reagirao, onak, po, u prvom redu su bili svi ovi iz sve pet. Ne znam, bili su Jadranko, Glavačević, znaš, svi oni sjede u prvom krugu, u prvom redu. Bilo nas je pet. Da, pet. I ja ono kao sjedem, to je tišina i onak, i krenem dalje i sljedeća prva fora, i na kraju ono dobro bilo i ja pobjedim tu večer. Nisam znao da je natjecanje, ja nisam, znaš, nisam znao da je natjecanje, da dobiješ čak i nekakve novce i da dobiješ nastup sa sve pet u Bugalu. Moj pojma nisam imao i ono, ono kao, wow, super, ovo, ono. Tako da prvi put mi je bio bad izaći i, znaš, ono, ona prva fora mi je bila bad. Ono, trebalo je to preživjeti prvih minutu, dvije. I onda kada je krenulo dalje je bilo super. I onda sam se onako jednom sjećao kao, pa ovo nije, znaš, pa ovo nije tak bad, jebate, znaš. Pa koji seks da opisuješ, jebate? Da, osim ono, znaš. Kao, izjebali su ga dobio pare, ovaj. Ja sam imao drugih problema. Dok Rufi ne proradi... Da, ja na prvom nastupu nisam imao kao u formi stand-upa, nego sam morao nastupat uživo na televiziji. I ne da sam se usro, nego uopće ni ne znaš kaj izvodiš, koliko ti je stres i neizvjesnost i na kraju, eto, treba pregrmit. U principu... Ono što sam rekao u prvom dijelu, da Domagoj ima strahovit thanks. Talent i između ostalog ima i odlični materijal. I vremenom izvještio nastup do toga da. Ima i određene vrhunske vještine izvođenja i za njega nema zime. Znaš koji je bad bio na početku? Na početku ono te šorate ta trema, znaš šorate nastup ono... nesigurnosti, ili to valja ili ne valja, a hoće to proći, neće prirodno. Proći. I to je normalno, znaš, to je svako šora. I onda kad ti dođeš pred rulju, znaš, onda ti gledaš ono kao, ti prva nije prošla, a ono bježi, znaš. Ali ono, ostaneš i onda vidiš da prolazi dalje i onda onak počneš dizat pogled, počneš kontrolirati situaciju, počneš razgovarati s ljudima u publici. Znaš, odjednom se to razvije u normalan nastup i odjednom ti kontroliraš cijelu situaciju i to postane... Dobro, nisi valjda odmah počeš s publikom. Ne, naravno, velim s vremenom ti ono počneš ti za pogled, pa znaš, odjednom, to traje. Znači, ne možeš ti ono... Da. Ne, znaš, gledaj, teško se s time baviti. Treba svakom ko imalo ima želje svakom preporučiti da dođe probat. Jer evo, da nije čovjek promo, ne bi bio tu da gdje sam slušao, bilo kod
djevojku ne bih nikad probao jer ono naš jer je bilo ono kao nemoj nisi za to, ne da ti naš nemam pojma. Isto kao Kolumbo, nije slušao ženu i pronašao Ameriku. Ma ne. Pa za nisu vikinzi, ovaj sad je to otkrio, nije. Ma da, ali ovaj ima ženu, ovi nisu imali žene. Zato se zove Kolumbija, onako je ono. Da. Pa je, Kolumbija je zbog Kolumba. Kaj Kolumbo ima robu, slamka ovako. Kaže, dobro, ovaj još pričate neki stand-uperski izraz, mikrofon je u krugu, publika su samo ljudi, to su nije baš, ma, nebitno. Kile, kure, pitanja za goste, jesu li gledali komičara Bo Burnhama i da li misle da je precijenjen? Nikad čuo, nisam mislim. Ja jesam čuo, ali nisam gledao. Ima... Evo, gledaj, znaš kada ću ti reći, ono kad sam tebi slao Dave Attell. No, on je dobar, da. Ono mi je, Dave Attell je meni... Meni je Dave Attell i Dave Chappelle. Da, Dave Chappelle mi je onak, ali Dave Attell... Ma bolje Dave Chappelle od Dave Attella. Ma nije. Mislim, Dave Attell je stvarno Dave Attell, pa nije, popularni ti Dave Attell imao sad ono, ali, onu predstavu, on je onaj lik s onim nekim spužbama na ruci stavio. Nije mi to bilo toga smiješno. Dave Chappelle je popularniji 1000 puta od Dave Attella. Pa kad je i bolji ovaj, realno. Ma nije. Dobro, ima infrastrukturu iza sebe. Ali bolji je, puno bolji. Ono. Znači, Dave Attell me razočarao kad je dobio taj za ne znam koju kompaniju. Znači, dobio je ono 100 nastupa, posto mega zvijezda. Znači, nije mi to bilo toliko smiješno. Prije meni, ono što mi ti slao je bilo smiješno, ali ovo poslije... Meni je Dave Attell bio, kad je on došao i ima na nastupu i dođe, kaže žene vole iznenađenja. I zato sam se posrao na pod dnevne sobe. Jer nema većeg iznenađenja od govna na sred dnevne sobe. I onda nek neko kaže da Hrvati nisu duhoviti. Ali meni, ja kažem, meni je stvarno ovaj, Dave Chappelle zadnji mi je ono, mislim, meni je svaki dobar, ovaj, ovaj zadnji pisanje smijeha. Jesi gledao Dave Chappelle? Aj, pola, ima sad Netflix. Imaš Netflix, pola je Dave Chappelle, znači vrhunske fore ima. Da, moram ga pogledat, nisam ga pogledao. Meni naći skeč. Ima, ovdje. Kako je, kako je rekao, veganski burger je ko pička transvestita. Ali ne, vratit ću se na skeč Dave Chappelle gdje sjede na tremu, ono, ispred, ono, i za ljuljanje, ona, kao ljuljačka, kurac, palac, fotelja. I on je crnac, ne, ali slijep. I crnac, slijepac, ono, ljulja se kao... I smell niggas! A jeli, on je pripadnik. Dave Attell kad dođe, kaže kao, ja izgledam ko pijan. Ko pijan je Andrea Gassi. A mnogi ni ne znaju kako izgleda Andre Gassi. To je bila fudbal. Da, vidi, ali Dave Chappelle onda ovaj, kako se zove, Slovenac ovaj, jeselnik ovaj. Slovenac? Jeselnik ovaj. Znači imati jedan najpopularnijih američkih stand-up komičara, ono brutalni morbidni crni humor. Jeselnik se prezime, kako se zove. Slovenac sprda se u jednom dijelu stand-upa uvijek sa Slovenijom. I kaže da su mama i tata Slovenci, ali da je rođen u Americi. Željko Pervan? Da, pa dobro, Pervan je meni, meni Pervan smiješan. Meni, ne, vizavi šala na temu Slovenaca. Smiješan mi je ovaj, dobro, Pintarić naravno, ovaj, i smiješan mi je Paravinja. Paravinja. Tihomir, Psihomir. Da, on mi je super. Tihomir, ja sad kažem, Psihomir to ti je ovaj... super. Ali znaš šta je kod Tihomira problem? Tihomir ima taj nastup gdje on ono kao... A još sam htio reći, znaš, i onda dosta ljudi... Zbuni publiku, da. Dosta ljudi to ne kuži, znaš. Zato što je on... onako, toliko je lož da je dobar, ali da. Ali on je stalno, ono što on uspjeva, a niko drugi ne može, on je stalno s publikom na vagi. Zbog tog. Znači, pustite i odmah te vrati nazad, ono. Onda ti dao da ti ga opet uzme. I ne, super je meni. Stalno te tu balansira. Meni on... Evo, ako mogu, ajde, nisam sve pogledao, dosta sam ih vidio, možda najunikatniji stil nastupanja u Hrvatskoj. Pa ja mislim da. A i stvarno znam i smiješano. Još pogotovo publika skuži, ovaj Giro, ono je stvarno dobar, da. Ali kaže, taj Jeselnik, recimo, jesi njega gledao Jeselnika? Gledao sam, da. Jeselnik je ono, kažem, evo, Slovenac koji je ono svjetski glas u Americi. Koji pa ima... da, ali ono, redbi ga, evo.
bez obzira. Od tih ono nekakvih ono turbo američkih meni je ono, znaš, ova starija ekipa Andrew Dice, Clay Dice, da. Meni to kad Joe se... Rogan je smiješan, meni je Joe Rogan turbo smiješan. Okej, okay, da. Ja, dobro je kako. Je, dobar, je, dobar. Dice Clay je ono... Na što mi je bilo? Kad sam počeo gledati mi je bilo, šta se tu događa? Nije baš politički korak. Ovaj je Australac, kako se zove. Ovo je što je bio u Zagrebu. Da, ne znam pojma. On je dugo kosi metalac. Ne, ima poznati taj australski pomoć. Jim Jeffries, ili to? Da. Ma ne, on je turbo. Meni on je pokojni bio. Pa nema veze, ali ti gledaš, ali tebi paše. I nije mu toliko. Gledaš, ali paše ideološki, ja gledam, jel smiješano. Kako se zove? Znači, tebe razlika, kužiš, procjeni. Znaš kada živci ide? Bill Burr. Bill Burr je dobar. Ma, ne, on, znači, dobar je. Ja to gledam i onak mislim si, čekaj, zašto ljudi smiju? Bez zajebanci. Mitch Hedberg pokojni mi je bio... Mitch Hedberg je bomba. Mitch Hedberg, kad ne, on ne, kaže ne. Kao, kad sam gladan, želim, jedem rižu, jer želim pojest 3000 nečega. Ne, vidiš šta, šta je to, sad se ti vraćaš na ono, ne možeš nečiju energiju i pristup, odnosno prenijet kad ti to prepričavaš. Pa jako teško, pogotovo kad iz neutralne faze ovo sad ti trebaš, ne. Kad on dođe kao, kad puštam glasno glasbu, susjedi mi lupaju po zidu i ja im kažem, to nisu vrata, idi okolo. Mitch Hedberg, on je, ali nije paravina, ali ima ono taj paravinje. Pomak. Ne, meni je Mitch Hedberg mi je... Kaže, šta, vaše mišljenje o domaćem komičaru Goranu Vinčiću Vinči. Super energija. Ne znam ga nikad. Nastup. Sviđa mi se šta šara. Koristi neke, ne znam, ono, i glazbu, neke stvari kombinira koje nisu ono striktno vezane samo uz... Tipičan ono stand-up format. Vinča to je ono kao, ovako, Srbi sa Siriju, sa B došlo, da. Vučedol Vinča. Da. Lepenski vir, ovo ono. Ništa. Ring a bell, ništa. Ma ne, znam dečka, dečko dragi, sve okej. Okay. Sam da ispričam anegdotu, Pablo Francisco. Pablo Francisco. Ja, Pablo Francisco u Zagrebu. U Zagrebu. Ja, dolazi nema. U dom sportva Mala dvorana. Mene zove friend. Alo, di si, ideš na ovog San Francisco? Ne dam 250 kuna, ne dam 250 kuna za upad. Ajde ne seri, džubre, dođi. Okej, ajde, idem ja. I mali ulaz nam za Malu dvoranu je kod Sport Bilija. Vlasnik Sport Bilija je... Vukovarac, Rambo. Aha. I ja ga znam između ostalog i dolazim tam na upad, ja se obuko skupo i na upadu ispreskačem lika na upadu da idem kod Ramba na nešto i ovaj me ono, ne zna kaj će, ne vjeruje i pusti me kod Ramba, a Ramba nema, normalno ja tam dođem na šanu i ništa. Upao sam unutra, 250 kuna nema i odradi se ovo nastup, Šarić je imao uvod, bio je taj neki lik prije Francisca i Francisco odradio koji je by the way bio u principu tog tercenta najlošiji i slušaj ovo. Završava i lik na izlazu, taj koji je bio drugi između Šarića i Pavla Francisca, prodaje QR kodove za neki nešto nastup i ima DVD, auč, od Pavla Francisca, to mu je drugi onaj... Terminator. Ono. I prodaje to za 15 eura. Ja si mislim, ono, koje sam džubre, 250 kuna sam zaštekao, uzao sam Šariću i ovom, kad ste organizirali iz usta, ajde, daj, bar da ovo kupim. Ja velim njemu, daj jedan komad, ja izvadim 5 banki. Komad? A? Daj komad, da, zove čovjeka. Čekaj, 10 puta bio tu. I slušaj, ne, 50 kuna mu dam i krenem dalje vaditi. Kako sam ja dao njemu 50 kuna, meni već krene vraćat lovu i eure mi vraćat. E, frajer mi da 35 eura. Ja mu objašnjavam, ne, Buraz, ja sam tebi dao 50 kuna, to nije 50 eura, znaš, on ne kuži Amerikanac. I on se ne da. I onda na kraju mi je dao 35 eura, toliko je bio naporan da sam rekao, ok, Buraz, daj mi 35 eura, daj mi taj DVD. I uzeo sam, znači, džaba kartu, 35 eura mi je vratio, dao mi je DVD i evo ga doma, imam auč
u celofanu zapakiran. Koliko si dao para? 50 kuna. Aha, pa dobro. Dobro, pa nije ovo što je. Dobro. A prilike, ne, a prilike, to je realna cijena. Znači, ne, da dođeš na i da ti oni daju još... Bez zajebancije. Da ti daje 150 kuna još. Ja sam bio na tom nastupu, oni su nama trebali platiti, budu da sam mi to gledamo. Ne, nije bio, nije bio. Bilo je malo prebrutalno. Ma, ne, to ne može... Samo kurac, pička, govno, sisa i do ima. To ne može proći na zagrebačkom open mic-u. To što je on radio. Bio je tvrd, bio je tvrd. To je bilo dno dna. Znači, ja sam bio s friendom Mišom Storićem iz Dubrovnika. Da, kako ne. On je došao u Zagreb i išli smo na Pablo Francisco. Jesi dao 250 kuna? Jesam, da. I ono, i bilo, i, ne, znaš šta. Ja sam gledao Pablo Francisco specialse i meni je to bilo smiješno. I rekli meni smo isto kao, bilo smiješno. Ajmo, bam, ne? Idemo. I dođemo tamo, Buraz, mi smo sjedili, rulja se valja od smijeha, mi smo bili ono, Buraz, kaj se događa, kaj je ovo? Znači preloše. Znači, to je dno dna bilo. Znači, znaš kaj znači kad je Šarić bio najbolji među njima? Je, to već je bio najbolji, uvjerljivo. Šarić je bio najbolji, jebo me pas. Mi smo komentirali, stari moj, pa jebate, pa Šarić je bio bolji od njih, jebo me pas. Je. Znači, i ono, i onak, i to ti ide. I onda ovaj dođe kao davi nas pola sata, bilo je ono brutalno. I Pablo Francisco nas gnjavi. I onda dođe i pokri si tim. Hoću se paliti ili neće? Drop ispod. I onda dođe Dede kao... ti da zovi ovu, da, ti trebaš doći negdje. A ne, slala je joj, poruku da sam ti okay. Si imam gažu jebote, da. Ne, imam još uvijek. Ne, još su trijezni, mogu doći. Pa dođe, prvi put ti je bilo sada ako živo, što nije? Kojima sad pitaš? Meni? Da. Dobro, ne, s tim, a ovo da je bilo... Jebote, mi gledamo to i, onak, i onda dođe kao, a sad za nešto fanove izvešću Tortilla Boy. I izvede Tortilla Boy i ono, i to je bilo jedna fora koju je ono, koja je valjala u cijeloj večeri. Poslije njega je bio neki tip koji je, svi su izvodili Arnolda Schwarzeneggera i ono, znaš što je osim bilo... Osim ovog... Osim Šarića, mislim, evo, znaš šta je, bez jebance ću reći, Šarić je bio najbolji te večer. Tu večer je, da. Tu večer je bio Šarić uvjerljivo. Najbolji, uvjerljivo, daleko ono, znači ono 50 stepenica iznad Pablo Francisco i ovih, to je bilo preloše. Ja ti kažem, bez emancije ti kažem, to na open micu u Zagrebu pred 12 ljudi u nekakvoj birtiji ne bi prošlo. To je bilo toliko loše, ali rulja se odvaljivala. Sjećam se kad je bio Eddie Izzard u Lisinskom i ono, ja ono, sjedim ono i gledam, i frajer priča gluposti, takve gluposti. Da, on je meni kao glumac u Hannibalu. Na što je bio problem? Frajer je došao u Zagreb, on je bio u Zagrebu na početku turneje. I on je došao s neisprobanim materijalima. I on je došao u Zagreb praktički isprobat materijale. Pa geće nego Zagreb, šta? Jer je bio jeftin, znaš. I onda je ono kao odradio, do kraja turneje on je izbacio pola toga iz nastupa. I onda kad je u Zagrebu izvodio, ja to gledam onak i mislim si ono, Buraz, kaj je ovo? Kaj se to događa? Znaš kako se ofore, kaj ovo? A rulja umire, rulja se valja, rulja ono, stand up ovation, znaš ono, to ti je bilo ono. I on dođe poslije u backstage-u i je pričao i rekao je kao, ja ne znam zašto se ljudi smijali. Ja ne znam zašto se ljudi smijali na neke stvari, jer baš je bila situacija gdje on nabraja životinje. Nabraja je kao, ja ne znam kad idem s konjem i rulja se smije na konj. Ja kad idem s ovcem, i onako mi je bilo, ali to nije punch, nemate se čemu tu smijat. Nije smiješno. Pa mislim, cijelo vrijeme tebi smijemo danas. A dobro, meni se smijete jer sam glup. Ali ovo je došao tamo s ciljem naš, da to bude punch. Ali nije bio punch. To je bilo jako... I onda, znaš kaj mi najgore? Ja možeš biti punch, a ne punch. Kao ono, doslovno da te neko udari da se smiješ. Da, ja idem pišat u pauzi. I sretnem frenda s kvarta. Ja mislim sretne Izarde kao, di si Izarde. Da, da. Doslovno je s Haustara do mog. I frajer mi dođe i kaže kao, a? Kaj si došao vidjet kako se to radi, a? I onak mi je bilo, Buraz, pa jesi ti bio unutra? Si ti vidio kaj je to jebate? Kaj je to jebate? Ja ne znam zašto ja pričam, to se jebate našo... Pa dobro, čovjek je pitao pitanje, morali smo objasniti. Za taj kvart to, gle. Naš ćemo se rad. Sad kad si spomenuo Martića, znaš. Sad kad si spomenuo! Ali, najbolskom mu sad. Naš ćemo se rad, gle. Ti si Martić nostalgičan. Ali samo od Bauerove. Gle, naš ćemo se rad. Radi se o tome da ta Martićeva ima nekakav ugled, znaš.
To nije bez veze. Imala ono, imala je, znaš, to je... Ali ono ima, znaš, i ne mreš ti to... ne veze. Kaže, šta kaže? Ivan, Čikovac, znam da je malo dugač da čita, tajdu malo ću skratiti, kaže, pitanje za Pintarića, što misli o teoriji šuplje zemlje? Znaš kaj... A sad se ne ruga, evo, sad, dobro, da ne ispane. Da. Ima li u teoriji rane zemlje Garte neki podzemni civilizacija, terer, što zna s druge strane rane zemlje, to smo već prošli, rekao si, Kornjača i Ploča i to. Su tamo, da, to je naša teorija. Ali, ne, naša nam stvara. Radi se o tome da ja sam volio Jules Verne-a, naš. I Jules Verne ima putovanje unutrašnje zemlje, gdje oni ono kao imaju, ono gdje uđu u zemlju i onda u zemlje, unutar zemlje je sunce, gravitacija funkcionira suprotno, sve je svijet unutra, bla, bla. I ja sam malo bez veze to nešto čitao, znaš, to unutrašnje zemlje i preko unutrašnjosti zemlje, preko šuplje zemlje, Hollow Earth, je meni iskočila ravna zemlja. Tako ja sam gledao Ninja Kornjače pa su mi skočili reptili David Icke. Eto, kuži, što ti je, to je ta spika. Znaš, i meni je skočila ravna zemlja nakon što sam gledao te šuplju zemlju, bla, bla, bla. I, znaš, i tu sam u principu naletio na prvi link u vezi ravne zemlje i onda sam onako mislio kao, dobro, jebote. Znaš, mislim, znaš kaj sam mislio? Mislim sam ono, dobro, koliko neko mora biti lud da ide sad izmišljati ovakvu glupost? Znaš, da ide neko... Da neko ide, priča da je zemlja ravna kad znamo da nije jebot, znaš. I onda kad sam počeo gledat, bilo je ono, opa, znaš, kaj je ovo jebot, znaš, tu ima nešto, znaš, ovo ono. I, no, možeš još. Aha, ma, de pa uvijek možeš. Samo znaš, daj. I tu sam ono malo samo počeo... Samo daj. Počeo sam malo razmišljati i tu je bilo. Ali, znaš, ta šupna zemlja, znaš čemu je problem sa šupnim zemljom? Problem... Pao je, jebi ga. Ispalo je. Kak je Turin. Znaš kaj, problem je u tome da ta šuplja zemlja može biti razina ispod, znaš. Jer postoji priča o tim razinama, znaš, da se nešto ispod nas nalazi. Tako da, to ne mora biti šuplja zemlja kao kugla, nego šuplja, nego razina ispod. Tako da, kaj? Ispod rada. Da, ispod ravne zemlje može biti razina još jedna. Imaš te nekakve priče gdje ekipa je kao putovala negdje na Arktik. I... A može iz ravne druga razina zemlje okrugla? Ne može. Ali ono, bio je, neki frajer je išao na, ne znam, na kešu. To mi se isto čini ovak da je volio. Putovao je brodićem od Norveške, je išao gore na sjever i bla bla bla, uglavnom upao je unutra u razinu ispod i dole su bili nekakvi divovi, znaš. Tako da, može biti... Da, može biti ispod, u razini ispod svega, znaš. Može biti ulaz negdje iz sredine... Minus 1, minus 2, minus 3. Minus 1, minus 2, 7 razina, znaš, može biti svega. Tako da, ono, ne isključujem mogućnost... U trećoj razini su Srbi. Oni su, kak ide ono, pleme koje menja ime. Da, Elona Muska. Elon Musk je iz plemena koje menja ime. Iz Republike Srpske. Republike. Drugo pitanje kaže, zašto su piramide i ostale drevne građevine poravnate po saziđu Orion? Hvala. Dobro, ima puno veze s ovim što smo danas pričali. Ajde, pričali smo stvari moje, već zaboravio. Daj neko pitanje od zadruze, tu smo doma, jebote, ne, ovo piramide. A koja sezona? Kako ono, Egipto, kako, crno Egipčan, kako je bilo ono, što ti poslao ga Albanca što napred u komentarac? Jao, ono... Egipto, kako je bilo, Egipto, crnci, ono, ne, imao me do negdje pola kad je počeo pričati da su Egipćani saznali da je zemlja kugla. Jer su gledali brodove koji odlaze. Ono na početku mi je bilo okej, okay, da oni kao... Nisu... Egiptu crnci grade svemir, svijet. Da, bila je spika kao da oni nisu vukli kamenje za piramide. Ne, to je super, da, ali ne. To nije njegova teza, to je teza ali Davidovica, to je već Kutara pričala. Ali je okej okay, spika. Odlično on to napravio, grafički stvarno, svaka čast. Dobro je predstavio kao u stilu da nisu vukli kamenje, ne znam otkud, preko balvana. Ne, sad sekunde, ajde, gledateljima reci koje je napravio, kako se zove taj lik? Neki, krasnići. Krasnići. Daj se obriši. Ne, je, neki krasnići je. Neki krasnići je, jebi ga napravio, on je neki kao Wolf Francuz.
Rusko-engleski pričao. Da, Albaj Englezo. I napravio je dokumentarac o tome kako su gradili piramide. I onda on veli sad kao nisu vukli kamenje, jebi ga, ne znam, od 5000 km tamo. Nego da, ljeva nije. Kako nego je, da su topili pjesak. Polimer, geopolimer to naziva. Ali to je teza iz 1971. Vrlo je dobro razrađeno. Ali je zanimljiva teza gdje su oni kao radili beton od kojeg su radili te blokove kamenje. I on pokazuje u dokumentarcu sve moguće dokaze koji su ostali kao ako je ljevan beton u, ne znam, u Južnoj Americi, da. Centralnoj Americi, u Egiptu, kako bi to izgledalo, on je pokazio to što u piramidama gdje su ti, gdje su te šarke za te kotao, bla bla bla, dosta to, mislim, što je ono, teško taj, da bi, ja bih rekao da je to vrlo moguća istina. Taj dio mu priznam, ono, fakat je bilo ono, ok, zanimljivo, ono, imaš me, znaš, ovo ono, ali onda je počeo kenjati. Znači, u krivinu totalno, znači. Ono, počeo je brijat kao, evo, Egipćani su dokazali da je zemlja krugla. I onako mi je bilo, ok, bura, znaš, izgubio si me skroz. Jer je nešto... I onda počeo u cijelom svijetu viđati ova Egipćana, znači ne znam gdje vaša, evo te u gotičke katedrale vidio neke afro-Egipćane neke. Zabrio je frajer, imao me, jedan dio me imao gdje se jedan gledao ono u stilu, no škao, tu bi moglo biti nešto, ali onda je skoro. Ovo što, znači, nije čak cakao u tom, aj gotičke katedrale su rađene po sakralnoj svetoj geometriji, okej, okay, ali govori da su to isti graditelji gradili nešto, znači ono vaše baš malo u krivinu, crni. A živjeli, daj. Kužimo te, kužimo te što radiš, ali... Ovo su jako interesantna pitanja, ali možda neko sljedeće. Da, može neko sljedeće, da. Ima još dva i to je to, ne možeš ići ovaj, najbolji. E, koliko? Mogu ići kapsit, pol jedan. Ivica Vukušić. Pol jedan? 20.30. Ivica Vukušić, pitanje za Pintarića, što misli o normalnofobiji? Gle. Okej. Imam ja odgovor na Pintarića. Ajde. Dakle, to je sustavno ono jesu li Hrvati duhoviti. Znači, meni je normalno fobija, nakon što sam se malo informirao, čak sam se sa Ziherom našao i mislim da je to remek djelo. S obzirom na količinu novaca koja je utrošena na to, na količinu ideja koje su isprezentirali, to je ono definitivno humor koji ono, nema između, ili ti je dobro, ili ti nije dobro. Meni je dobro, da, meni je jebeno. Čak mi je Streha, odnosno Ziher i Streha, ovaj drugi mi je bio jači. Meni. Ali, Štanga je ubio, kad je pričao, kad je karovanu kravu, Isuse Bože, pa to jebote. Znači, hoću reći da je to baš ono kvartovski humor. I... nažalost se prestao lik bavi s tim jer, ne znam, mislim da ga neka rečka lokalna televizija htjela otkupiti, da mi je Fajer nudio za jednu ili dvije sezone koliko su imali, dva soma kuna. I Fajer kada je to skužio, ono, znaš, nemoj vjerovati, na kraju je bi ga nastavio biznis picom, krediti, ovo ono. By the way, ne znam da znaš, u pizzeriji imaš pizzerija Ziher, pizza Ziher, naručiš picu, sve ovo ono, i konobar ti na kraju, ako hoćeš naručiti picu Ziher, dobiš picu i konobar ti da čvoku, to je u meniju. Genijalci. Pa, gle, meni je to bilo smiješno. Meni je bilo ono onak, kad vidim frajera da se selotipom zalijepi kožu, a jaja? Kožu od pilića ili nekakve stvari. Meni je to bilo smiješno. Znači, i onda kad vam priča najozbiljnije, i onda su ja njemu dao šmarčinu i on je... Meni je to bilo smiješno, ja moram priznat. Ja se tome smijem, to je humor koji meni odgovara. Koncept te normalofobije, ono, nisam siguran da bi to bilo nešto komercijalno uspješno, ali... Vremenom i produkcijski... Buras, znaš koliko to koštalo? Ba dobro, pretpostavljam da su oni snimali i ono, znaš, tipa kod da sad snijemo s telefonom. A, nešto, znaš. I to u koje vrijeme? Da. Ajde, evo drugo pitanje. Evo, ali čekaj, samo za to. Evo ti to je, jesu Hrvati duhoviti, evo ne, ti, meni, empiriski. Normalnofobija je isto kao recimo ovaj vaš film. Divim se tome da su dva čovjeka uspjeli napraviti nešto što je prošlo u eter. I ono, i njih dvojica su dosta dugo to gurali. I ono, moram priznati da se ja nasmijao na te neke stvari. Ti kad vidiš tipa zamotanog sa selotipom koji priča ono, naš ozbiljno neke stvari, a faca mu je... Šta ga je ubio? Meni je to smiješno
I meni je to ono, ali to je to što si rekao, dobro si rekao, kvartovski humor. Totalno. To moju žensku reći na smije. I to baš Bački Zagreb. Zagrebački do Ivi. Da, ali ja nisam Zagrebčan, pa mi je to bilo smiješno. Dobro, ali zato kad je autohtono i to je to. Ti možeš to 8 sati puštati, ne znam, nekoj moje, ne znam, curi ili nešto, ona to neće shvatiti nikad. Ali pusti nama, mi ćemo se smijati. E, Omčo. Naprimjer, sjećam se ono, ja sam bio na balkonu... Mene vrijeđuje kad sam rekao da mi je ovdje smiješno, znači, ja sam bio, vrijeđuje mi ljudi, da su komentari. Ono, kod tebe smo bili, bio sam na balkonu i Ivana, ono, Ivana gleda kao, ne mogu, ja sam umirao preko stakla, nisam čuo što Omčo priča, ja sam preko stakla gledao i smio sam se, ti si unutra umirao i ona kaže kao vas dvojica ste jedini koji se na to smijete. Znaš, ali meni su jedini, jel fair ima publiku, ali... E, ali meni, ja sam se gušio... Nas dvojica jedini, 5 milijuna ljudi drugi. Da, ali ne, ja sam se gušio, među bilo kad sam vidio na slici, nisam uopće čuo o čemu se radi, ja sam se gušio. Ma vidi, kuće ne razumije, znači on dođe u Zagreb, radi cirkus i znači meni nije smiješno to što radi, nego smiješna reakcija ljudi, znači on dođe na Trg bana, uzme ne znam polije posebi nekakav gulaš, a ove zagrebačke ove gospođe, da, znači starije koje su ono tipa skupim odjelima gledaju u njega, znači te face njihove kako je onak zgađanjem i zgražanjem gledaju, znači to mi je neprocjenjivo, znači. Samo da se vratimo na pitanje. Uđe li, znači ne znam što da pritisnem kad sam nepismen. Viš meni je pojede to zgražanje ljudi da vidim njega, znači. Da se vratimo na pitanje, ono, sad ću kviz, znaš svirat? Koga? Znaš li svirat? Instrument neki, znaš svirat? Ne. Zna klavir, je. Jel znaš montirat? Da. Znaš montirat? Da. Znaš režirat? Ne. Izvod, šta hoću reći? Zihar, sam radio mi uzu. On je radio većinu scenarija, sam je režio, Zihar. Aha, ja mislim Omčo. Ja mislim Omči. Ja sam rekao da se vratimo na pitanje. Ne? Znači, okej, okay. Meni je super i bosanski humor, i srpski, i hrvatski, i nemam problema s tim. Meni slovenski nije. Ali da, meni dobar, je slovenski, dobar. Evo, pižama, jeselnik, jeselnik, okej. Ali da se vratimo, znači Lik je sam sve većinu stvari radio. Ovo mu je Buraz malo ono, je pričao ono da nije baš bio revan, da je ono više kampanjac, klasika ono, sebe vidim u njemu. Znači, Lik je bio genijalac kokosa, to ti je ko Jacques Tati. Evo, Jacques Tati ti je dobio Oscara 50. za film Moj ujak. Frajer je radio, ili 60. ispričavam se, 60. mi znam bilo. Za film sa američkog govornog područja. Dobio je, Lik je napravio scenarij, odglumio Lika. To vodi Jelen. Ha? Ja to vodi Jelen. Ovaj šta, ovo ne. Znači, Ludi Jelen, znači još. Znači, to više nije samo izvođački, nego je frajer... Je, aha, okej, dolaze pitanja. Dobro, onda ništa. Možda. Ajde, brže, tak moram ići hapsiti jebate. E, da, sorry jebate. Ne, okej, okay, ne, tak sam htio reći. Za Slovence ću samo nešto reći. E, gize. Znači, ajde, reci samo ti. Ne, to sam htio reći, da su to genijalci, pogotovo Zihar. Ja samo sam nešto bih rekao. Znaš, ono, u Hrvatskoj ljudi imaju ono predrasude prema Sloveniji. Ja moram reći, imaju i prema Hrvatskoj. Ja sam, moji su... Vizavi komor. Djelomično Slovenci. Isuse! Ne! Zar i ti? I ono naš, meni si je... Si slovenski desničar, onda ili hrvatski? Na, ne, ja sam... Ti si slovenski ljevičar, hrvatski desničar. Hrvatski domoljub. Hrvatski domoljub. Moja baka iz Slovenije. Ja mislim da ti je Pintarić. Da ti je Pintarić onaj, kako se zadaš? Binko Pintarić. Binko. Da. Ne, moj tata je i djelomično odrastao u Kranju i to, ali nema veze, znaš, oni su iz Zagreba. I Martićeve! Ne, moj stari je s Nove Vesi. Ja sam rođen u Martićeve. Martićevci. Ne, ali znaš, ne bih htio sad da spadne to nešto, znaš, loše o Vesi kvarta. Ja sam rođen u Martićeve, ja sam tamo odrastao, ja sam tamo... Dobro, rođen si u Petrovoj. Ne, ja sam rođen na Črnomercu. U Svetom Duhu? Da. A je to, sa Svetom Duha! Je... Slovenac, znači, znovi mesi rođen na Črnomercu. Ne, mi je Sloveniji, ono. Kod Srbina je rođen u restoranu. U Črnomercu, ali gle, znaš, ja sam u Martićove, ono, cijeli život proveo i... Znaš, to je kvart, ti ono, nema veze, uglavnom to smo pričali.
Kaj sam, zna kako sam počeo? Daj vidi ovako. Ne, čekaj, Petre, oni kažu. O Sloveniji. Predrasude. Znaš šta, imamo jake predrasude prema toj Sloveniji. Mi imamo predrasude prema Slovencima, da su oni ono nekakva bla bla bla. Ali u principu... Ajde, javi ovaj, da, da. E, ali ja ću ti reći ovako. Znači, slovenski komičari, meni, moji favoriti, Tin Vodopivec, dobro, Perica Jerković je iz Dervente, ali živi u Sloveniji. Pa koji su da svi Slovenci nisu iz Dervente, žive u Sloveniji. Ne, ovo, Tin Vodopivec je Skranja, onda ne znam još, ne znam, Klemen Bučan koji je Skranja, koji je... Kaj? Gledaj, znaš kaj ti je? Ti kad odrastaš na kvartu, kvart je kvart, jebi ga, znaš, i kvart ti... Da, ja moram si ja natočiti još, ja, tu sam počeo kalkulirati, to zasluži da si ja napijem, ko svinja. Od slovenskog humora mi podcjenjujemo Sloveniju. Slovenija ima odličan humor, imaju odlične komičare, imaju odlične... Aj, ljudi, živjeli, ajde. Za Sloveniju, evo. Slovenija, do Tokija. Za Primožavu Lagu, Mirana Tepeša. Za Dončića. Za Luku Dončića. Za Dončića. Za Smagu Jelinčića. A ne, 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 za njega ne. Za Joška Jorasa. E, za Romana Leljaka. A šta oni Slovenci sta? On je Hrvat iz Slovenije. Za Nikolu Teslu. On je pravoslavni Hrvat. Srpski pravoslavac. Nije, srpski nije, Hrvat. Čebem ti sunce. Daj da sljedeće pitanje dok nije popio. Ne, sam sam sljedeće bombončić. Samo sam htio reći. Daj da završi misao, čak. E, znači u Sloveniji postoji jako puno dobrih komičara. Slovenska komičarska scena je odlična. Ok, tamo ima dio ljudi koji su iz, ne znam, Bosne, Hrvatske... Bjelorusije. Bjelorusije. Ali, recimo, meni je Tin Vodopivec... Jeselnik jebote, pa to sam već rekao. Pa Jeselnik je slovenski korijen, ali to Tin Vodopivec... Koji ti, koji ti? Pa vas dvojice su biti jako slični. Jer meni je baka Slovenka, nije cijela sa familija. Buraz. Ali... Drugačije te gledamo sad. Tin Vodopivec, recimo, je meni jedan od... dražih komičara. Mislim, čovjek ima fenomenalne fore. I on njegov nastup... Ajde neku ovaj, interpretira, ajde. Ajoj, ovo je još gore, ono reći nešto smiješno, jel? Da. A ne, jebe mi je kad u WC uđe, pa... Znaš ona spika kad ti ona pipa, pa ju moraš... Aha, da ti cijeli curit voda. Kad je ostao gol. Da, da, da. A nešto, ima odlične fore, ima... Kad bez ruke, kako bez... Da. Znaš šta je, ti nima zahvalnu osobnost privatno. Jako je drag, simpatičan ugledan. Čovjek je, baš je ono srca čovjek. I znaš ono, ima odlične fore, bili smo jedan put na nekoj slovenskoj... I predivna mu je bila djevojka, ne znam jesi još uvijek skupa. Ne znam na koju misliš. Na djevojku. Na? Na ono šta, kad su oni uveli ono razvrstavanje otpada, kad im je jebala mata, nije htjela razvrstavati otpad. Kralj. Kralj je trenutno u Zagrebu, živi i okay. Nisu zajedno. Oći spričavam se. Ali ovoga... Imao još medaj za žene i... Soli stare rane ovaj. Ima odličnu foru Tin, recimo u vezi Hrvatske, kaže kao došao je na utakmicu hokeja i kao piše zabranjen unos oružja. I onda on dođe na ulaz i kao, a ne! Kao, otkad to? Kao, znaš, kao, ne možemo nositi oružje, znaš, na utakmicu hokeja. Kao, ali to u Hrvatskoj ne bi prošlo, kao, jer kao u Hrvatskoj, znaš, smo ukinuli zabranu pušenja. Ali dobro, to nisam sad... Ukinuli smo zabranu pušenja. Nisam to dobro izvao. Nemoj produbljivati predrasude o Slovenci. Ne, nisam dobro izvao. Zašto Slovenci nisu duhoviti? Ne, odličan je. Znači, meni je Tin Vodopivec mi je jedan od, onak, vrh, znači, Tin Vodopivec da se rodio u Engleskoj ili u Americi bio bi... Jeselnik. Bio bi jeselnik ili naš neko takav, ono, čovjek je stvarno jako... Vodopivec, to ti je koji naš ono, ako sjeća, The Danny Drinkwater što je igrao za Leicester. Drinkwater? Danilo Popivoda je bio isto igrač u Jugoligi. Pa je ovo Vodopivec. Vodopivec, da. Je, Drinkwater isto vidiš. Ne, bam, vidiš kako dobre pančeve ja imam, evo to. Ovo je čisti ovaj improvizacija. Kad smo bili na nekoj slovenskoj Dobro jutro verziji, Dobro jutro Slovenija. Kako se zove? Dani, nije? Tin Vodopivec. Aj, evi ga. Bili smo na Dobro jutro Slovenija. Slovenija. I onda ja sam bio kod njega i onda je on kao... Slovenčina. Onda on prevodio što ja... Dobar jutar Slovenčina. I onda je on prevodio kao ovoga što ja pričam, ja sam kao pričao... A mislim, bilo je smiješno, sad ja ću teško prevesti, ali... Onda kaže Patreon i zavrijeđu... Ali kvart je kvart.
Da, ne, bila imaš spika. Imaš Martićevu u Sloveniji. Ne, to, ne, znaš šta, ispada sada sam pričao gluposti o Martićevu. Ne, ne, a ko je Martić taj? To me je zanimalo, nisam znači, Fra Grga Martić. Grga. Grga Martić. A to je Fra Grga, Novak. Fra Grga Martić. A Fra Grga, a ne, imamo i u brodu Fra Grga Martića. Znaš što ćemo se raditi? Ne, sad znam ko je, ne, okej. Okay. Znaš što se raditi? Gle, Martićeva je zgrađena nakon Drugog svjetskog rata, znaš. I u Martićevu se doselila ekipa koja je bila ono radnička škvadra. Ali bili su jako blizu centra, znaš. I ona ta škvadra koja se doselila tamo, ti je bila ono dosta zajebana, znaš. I oni su napravili svoju ekipu koja se zvala Martićevci. I ta ekipa je onak sijela gradom određeni... No, imali su određeni ugled. Fakini. Ja ne znam. Evo Fakini. Čuo si za Martićevce. Mi smo se šorali s vama, bredovito. Evo Fakini. Kao. Gle, Martićevci su bili pojam. Znači. Kako se zvao? Fakini, ali je? Nije. Pa bili su Fakini, jebi ga, bili su ono, znaš. Berikini. Gle, Martićeva je bila... Kad si negdje došao, ja kad sam došao na druge kvartove, znaš, bilo je 100 situacija. Sad više ni ja ni be. Dobro, sad više to ne funkcionira, ali prije, znaš, kad to funkcionira, kad bi došao neki kvart, kad te okruži ekipa s drugog kvarta, i kao, s kojeg si kvarta, kaj je ovo, kaj ti to radiš, kaj je ovo, ono, i ti kažeš, iz Martićeve sam, postoji određeni respekt. Postoji. A tako u Brodu, recimo, Jelas. Ne znam, za Brod, ali dobro, kad si došao u Zagrebu, kad si rekao da si iz Martićeve, postoje određeni respekt. I ono, gle, nešto je bilo, ja sam bio punker, imao sam ovakvu irokezu, bez zajebanci, imao sam ovakvu irokezu. I bila je šora... Imaš slike te nekad to malo, znaš? Imam neke slike, stare. Da to objavi malo na mrežama ovim. Bila je šora između punkera i Martićeve. I nazvali su me... Ti se sam sasvom tukao. Da. Nazvali su me popodne, rekli su Šora, Martićeva, Pankeri, petak, ne znam, 8 sati i nalazimo se u Cickaču. Cickač je bio kvart kod mora. Pankeri ili Martićevci? Martićevci. Kao, Šora je kao petak navečer, bla, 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 dođe u 6 sati tamo, ne znam, 7 sati koliko je bilo. Cickač kod mene, kod moje zgrade. I ja ono, nema frke, znaš, ne razmišljam. Između bilo čega je kvarta, ne razmišljam. I došli smo tamo, kvart je, vidim. I dođemo tamo, koji što je bilo ono, bilo je bolest, ono, bila je ekipa sluda s kvarta. I ono, znaš, došli sam tamo, gle, nema, kvart je, jebete, znaš. Znaš, bez zemancije, kvart, znaš, ono, i kogod da mi se, znaš, nađe i kogod da bude, bio je neki dan požar. Ja, sada bude tuča, Martićevci, Gornja Dubrava. da. da. Punker iz Gornje Dubrave i Martićeva, jebi ga, kaj ja znam, razmišljao bi, izbjegao bi. E, vidi, drugo pitanje od Ivice Vukušića. Pitanje za Oreškovića, što Orešković misli o ravnoj zemlji? E, nemoj se ti peđa, ti se ne peta, evo. E, nemoj jebati, nemoj ulaziti to. Če, tu mi je kolega, ja ću ti reći, nemoj. Treba će me, odreći će me se. A mislim da... Reci, ajde da se čujemo. Da nije moja ono tema, opa. Džombave, one patike. Da definitivno nije moja tema, ono što meni, evo, sad ću prvo reći Ante Radonić. Iz Andromede. Kaj si rekao, ko je taj? Ante Radonić, ne znaš, stvarno. Astronom. Ante Radonić je najpoznatiji hrvatski... A boli me. Pa astronom šta je? Astronom, da. Ono, oni, onaj drugi iz Istre su kao... Korado Koravić. Ali on mi je nula bolje za Ante Radonića. Kud je taj iz Istre? Dobro, Korado Koravić je lik koji otkriva nebeska tijela. Ali Ante Radonić, ti se kuž... Ma ne, ja... To poslušaš tu emisiju... Ma joj, mogu si misliti kako to izgleda. Okej, okay, uglavnom, generalno mislim... Pa vidi emisija o nebeskim tijelima. Ma, ne mogu misliti kako da se kolega ne ljuti, da se kolega ne ljuti, meni više drži vodu teorija da je Zemlja okrugla i da postoji Sunčev sustav. Na temelju onog što su me učili sve do sada. Ali vjeruješ u svemir ili ne baš onako? Pa vjerujem u svemir. Vidiš. Dobro. Na temelju onog što sam do sad uspio... Da, ja sam čitao Kozmos od Carl Sagan, neko dijete, pa sam onda... Da se ogradim i zavidio mogu ja... Ti imaš Kozmos... Imam, dao mi ga je ujo. Zavis ima Kozmos, ne? Ne, okej. Jer ono zemljaš ima Kozmos na policiji. Imam
Ima jedna stvar što možda nije sad dio pitanja, a to je... Imam sklonost uvažavati tuđe mišljenje na način da u većini slučajeva, ako neko misli drugačije, da ga neću na grub način htjeti odagnat od njegove ideje. Znaš kaj meni uvijek padne na pamet, ono, kad se nađemo u ovakvoj situaciji. Ali inače je chat gori, je. Da bi neko kaže da Hrvati nisu dovoljiti, odi na chat, jedan ti sun. Otiči na chat, pa oči na chat, evo. Znači da ja nisam pogledao. Zato se stvar cijelo vrijeme smije. Nije, ja ne gledam podcast. Znaš da je zbog komentara? A sažem da najjači se! A da, nemoj me klad! Znaš kad meni padne na pamet kad mi neko dođe i kaže ja vjerujem da je zemlja okrugla. Znaš kad meni prvo padne na pamet? Onak, jel možeš artikulirat? Znaš kaj, mi se znamo se i drag si mi prijatelj, bez zajebancije. Sad će me ubiti. Ne. Ovo je tako i za Peđu Bajovića prije priča, pa sad je... Ne. Krsni kumovi! Znaš ono, kaj je tebe uvjerilo da je zemlja kugla? A evo, indoktrinacija, osnovne škole, srednje škole, ali, okay, televizija, Ante Radonić. Sad neko dođe, bez veze, ako neko ti dođe i kaže, jel mi možeš objasniti na čemu se mi nalazimo? Jel mi možeš objasniti dve, tri rečenice? Jureće sferi koja... Da, smo na jurećoj sferi koja kruži oko sunca pa se kružimo po... Da, ja se slažem s tim. Galaksi, ili smo na ravnoj zemlji koju je stvorio stvoritelj koja... Šta bi mu ti rekao, znaš, čisto... Kvarti. Sad neko... Ne, gledaj. Znaš li kako zvučiš oblet zemaljci, kuk kad Ante dođe kod mene, pa ti budeš, znaš li kad on krene svoje spikale? Ante Makarska? Ante je posebna priča. Makarska? Ne. A ne znaš, nemoj reći prezime, da ne bi uđeni, da ne bi jeo se u spisku. Da, ubićen se, da. Ali ne, Ante je dobar lik, puri. Ne, Ante je legenda. Ante je najjači, ovaj, nema tu. Ante je najjači, meni je baš drag čovjek. Da, apsolutno. Ali kaže, tako zvuči nekako ti tako, znaš, kad se... Ne, naš kem je. Podsjetio si me na njega, kad se napije. Kaj sam htio? Ne, znaš kaj sam htio? Dobro da strezam, Simke. Evo, zato je dobro da piješ kavu. Ajde, živio. Živio je. Dobro je popit sve, znaš, možeš... još nije sve. Ako možeš, please. Njemu isto moram, ajde. Bolje ne. Nema bolje, ne. Zajbati, jebati kako. Ko babe ste, jebati. Obuci se uniformu i to je to. Kako ću ih razjebati, ko budala dić. Pa ne, to se presvuci se i to je to. Ono. A ko je to sto komplike? Dođeš ko murek, dođeš u muri. Dojde, copra. Ajde jedno pitanje, ajde još jedno. Čekaj, što smo pričali? Pričali smo, čemu smo pričali? Krivo je zemlje. A nismo pričali. Znaš šta mi je? Kad Rulja dođe i kaže, jao, ja nisam ravna zemlja, onak zanima me uvijek, šta je tebe uvjerilo? Dobro, reći ću ti. Šta je tebe uvjerilo da smo mi da... Ajde, Sinke, nam malo vode donesi u čašama, može? Možeš bar dve, ako ne tri. Ako mogu, ja bi se priključio. Možeš ima čak pune čaše, ono već. Mogu ja na toč, tako? Meni bar dvije čaše. Bukle smo riješili. Šta je tebe uvjerilo da mi živimo na... Kugli zemaljskoj. Na kugli koja se vrti po svemiru i koja putuje po svemiru. Šta me uvjerilo? Da. Pa gomila videa i fotografija koje sam kroz život imao prilike vidjeti. Mene je ova knjiga Kozmos, evo. Jedna, to me prvo uvjerilo. Ali evo, te fotografije i videe koje si vidio. Jesi li ikad možda ušao u to, ko je to snimio, zašto? Nisam.
jer da... Nisam imao potrebe. Na, jer ljevičari. Ne interesira me ta to tema. To su ljevičari snimali. Nit me smatram njih potrebni da bi unaprijedio kvalitetu svog života. Na, to je kao... Rađi ću trošiti svoje vrijeme, jer je 24 sata tebi, meni, njemu, svima. Rađi ću trošiti 24 sata... Meni je 20 sati, nešto... 20 sati spavam. Jebeno. A šta ćeš iskoristiti od 24 sata? Rađi ću trošiti svoje vrijeme u nešto što će mi donijeti određeni plod, ne rezultirajući da ja smatram da neka teza ili teorija ili u praktičnom smislu mijenja moje uvjerenje po tom pitanju, nego da možda mi bude kvalitetniji život. Ajde, evo sada. Ok, znači kažeš nešto će ti donijeti kvalitetniji život. Znači ti neko kaže, gle, postoji mogućnost da imaš život vječni ili nekakav drugi... Vječni život, daruj im gospodine, neki vječna ljubav njegova. Počivali u miru, kako je. Ako se informiraš o tome gdje živimo, ko je to stvorio, ne znam šta, ti kažeš, ne, ja sam dovoljno zadovoljan sa time što su mi prikazali na televiziji gdje mi piše da je zemlja kugla. Znači, znaš, gledaj, ja se s time bavio. Znači, ja se s time bavio. Rada zemlja, rada zemlja. Ne, gledaj, znaš vam se, radi se o tome da jako puno manipulacije to postoji, znaš. Postoji, ljudi lažu oko puno toga, slikali su zemlju koja nije baš... bila stoliko tisuća kilometara koliko su oni rekli. Znači, oni su to koristili su kompozitne fotografije, koristili su animacije, znači koristili su tako stvari da bi prikazali zemlju kao kuglu. Znači, i sad, vjerovat tome znači prepustiti se njihovom, znaš, ono što su oni nametnuli, znaš. Hrvati su... duhoviti. Ajde, jedno zadnje pitanje. Ako, nije zadnje, ne imaš par, imaš par. Ajde da više ovo jebate. Perak si... Čekaj, ima si šest puta gostovat kao ravnozemljaš, baš. Jebate sad meni. Perak si sad kad nema pitanje, da tebe je pitanje jako bitno. Dobro, sad kad nema duspare, slušaj, sad kad nema duspare, molim te Domagoj, reci nam što misliš o Bogu. Do sad izgledalo kao da ti duspar zatoče cijelu obitelj i prijeti da će ih ubiti ako ne slijediš njegova vjerovanja. I mislim, onaj dio sa psovanjem neću ni komentirati, odvore to se danas ponavlja. Znači, šta ti misliš o Bogu, evo? A da nije isto kod uspara, znači da se vas dvojica razlikujete. Znači, ja ne razumijem ovo da mi je zatočio obitelj, ne razumijem čemu se radi. Pa kao izgleda da ga slušaš poslušno kao naš. To je kao stilska figura. Da on mene kao kontrolira. Da, kao. Evo, znači ovako, Elvis i ja smo se upoznali tako što sam ja došao na njegov štand na Britancu. Na kojem je on promovirao svoju knjigu Krug zemaljski. Prije toga sam ja već... Ne, sad priprava drugu knjigu, zove se Krug vanzemaljski. Znači, meni je jako žao da Elvis nije završio svoju knjigu koju mi je čitao odlomke, koja je bila jako zanimljiva, o kojoj se radi o tom vrapcu. Pa moću završiti njegovu, ja. Koliko sam ga shvatio, on to nije da neće završiti. Je li bila posvet? Kako nema posvetu? A ti nemaš knjigu, nemaš znači, tu knjigu. Znači, ovak... Pa to ti je super knjiga. Elvis Duspara je meni jedan od dražih ljudi koje poznajem. Elvis Duspara je... Znaš, ono sad zvuči ovo... Onak... Da, ima neku dobrohotnost ne, u sebi. Ne, ovo zvuči kao nešto on je sad dobrohotan. Pa ali, ne, pa... Ali Elvis Duspara, meni je drago da ja tog čovjeka imam među svojim prijateljima. Ja ono tog čovjeka, meni je čast da ja imam tog čovjeka među ljudima s kojima se ja čujem, s kojima ja komuniciram, gdje sam ja bio znači, na nekakvim njegovim privatnim zabavama. Meni je to drago. Meni je taj čovjek izrazito drag, meni je taj čovjek izrazito pozitivan. Znaš, te sve spike, on je mene, bla, bla, bla. Znaš, to piše neki debos, nemam pojma. Ali, znaš, meni je Elvis izrazito pozitivna osoba. Apsolutno slažem. I love standing to me. Znaš, nije taj, dobro, okay. Elvis je čovjek King. Koji je napisao... Za launer, bez zajebancije. Falling in love Elvis je napisao knjigu. Svako ko je, ja sam knjigu kupio,
Knjiga je top. Čitao, knjiga je, znači, ispunjena je stvarima koje neko ko se bavi ravnom zemljom može zanimati. Puna je dokaza o ravnoj zemlji, puna je fotografija, puna je stvari koje se tiču ravne zemlje. I Elvis je pozitivna osoba. Elvis je čovjek koji zrači pozitivom. Koje je bilo pitanje, možeš mi pozitivno? A ne, sad hoću to. Čekaj, samo ću jednu stvar reći. Meni je jedino krivo oko tog, je li zemlja okrugla ili ravna? Kad to što je zemlja okrugla. Kad ti čuješ da je zemlja okrugla i neke teze u tome, bed mi je da mi se ti nasekiraš oko toga. Duspara ne. Se neće oko toga nasekirati. Ne, a ti se nasekiraš. Elvis je jako smiren čovjek. Elvis je Zen Budis. Veliki vjernik koji u tome... Nije Budis, pardon, ali Zen je. Ja sam divljak jebiga koji to dira. Ja sam divljak. Kvart meni kvart. Reagira. A dobro, znaš, meni je sad ono, znaš, debilno, kaj vi se ne svojite, jebi ga, iz tog kvarta. Gledaj, naš ćemo zaradi. Ja sam ponosan na svoj kvart. Ja sam ponosan na Martićevu. Ja sam jebo me pas, ja sam ponosan na Martićevu i ja sam ponosan na svaki put kad čujem Martićevci, Martićeva, meni to digne. Ja sam više na Martićeva, nego na Martićevci, da. Znaš, mene to dirne i ono, gledaj, meni kvart ima određenu ulogu u mom životu i ja sam tamo odrasao, ja sam tamo živio i kaj god se događa na kvartu... Sad si iz Dubrave. Sinke, jeste pičkali kad snima Kozari, Bronx, Martić? Mm-hmm. Buras, znaš te kako je bila šora s Pešćom? Znači ja dolazim, ja idem na školu... Demante, ova demanti slijedi. Ja idem u školu u Pešću, jebote, i onda dolazim... U školu? Pa išao sam u treću gimnaziju, znaš, to je bila na Pešći gimnaziju. Zašto si išao, zašto nisi negdje bliže? Če, koja je treća gimnazija, to je ona grafička? Kušlanova. Aha, Kušlanova. Pa nije baš to Pešća, šora, Martićo, no, nije Pešća, Kušlanova. Kušlanova, jebate, tam su Smogovce snimani. Znam, ali kaj bi to zvao Pešća? Šora, Pešća Marčeva. Ja dolazim ono, kao zovu Pešća, Šora s Pešćom. Ja dolazim. Ti možeš da si čuo sa ovom? Nije još zvala. Jebate. Mislim, poslala je poruke da kao, okej, okay, bitno nam je da dođete i danas. Ja dolazim, dogovoreno je bilo u 8, se nalazimo na kvartu i idemo prema Pešći, Šora. I... A gdje prema Pešći, to je ono, šire pojam? Mi smo spojeni, Hajdslova, znaš. Tako mi smo se našli na... A tamo gdje je INA, ono... Mi smo se našli na parku Bartula Kašića i deal je bio da idemo prema Pešći. I mi dođemo, bio je dogovor u 8, mi dođemo 10 do 8 i nema nikog jebati, ovi su svi otišli. I mi sad čekamo, kao kreteni nas, ne znam, tamo 20-30, čekamo jebiti kaj se događa, a ono i onda čujemo kao, ovi su otišli prema Pešće i bila je, Murija ih je presrela i sranje. Uglavnom ono... Možda sami sebi zvali Muriju da se ne tuku s vama. Da, treba se doći na Pešću kao na Šoru. To su namjer zvali Muriju da... Da. Ali i Murija pokupila. Da, Murija ih je pokupila po putu. Kao oni su došli rano i otišli su, krenuli su, mi smo došli 10-8, nema nikog... Ko je cinker, ko je dojavio? A, ne znam je. Da, pa to da. Je. Martićevci su pozvali Muriju kao spasite nas. I mi ono kao stojimo tamo kao kaj se događa i ovi gledaj kao jebite pohapšeno tam pol kvarta nešto ovo. I uglavnom tako je bilo par puta. Gledaj, par puta par se Murija. Par puta, a odi u kurac jebote. Ne. Kao je bilo pitanje drugo? Pitaš tako da uvijela da je zemljava druga. Da, došli smo do zaključka, a šta? Ne, znaš kada ću reći. Ja sam se rodio na Martićevoj. Znači, to je ko da si se rodio, znači, kad Rulja kaže rodio se u Lici, ja sam Ličanin. Ja sam se rodio u Martićevoj, ja sam Martićevac, bol me kurac, znaš, ono, ja sam iz Martićeve i ne jebe me 2%. Znaš, ono, ja sam danas prošao kroz Martićevu, kad sam išao s prosvjeda. Ali si iz Dubrave. Sad živim u Dubravi. Ali kad sam se vraćao kroz Martićevu, ja, on, to je moja rodna gruda jebote, to je moj rodni kraj. To je moj kamen krši masna. Ante Tomić ti živi u kvartu.
joj, Ante Tomić mi je u Haustoru, ne, i nešto... Ne, ne samo on... A Ante Tomić, Demartićevac ima smisla, je. Ne samo on, nego onaj mali patuljak iz Indeksa, mamom mu jebe mi, i on živi u Haustoru. Ilko Čulić. Ja sam se zdero na njih nešto, išli su po Haustoru i lajali su Džukala. Kao, zdere se Bog, dobar dan, ne. Džukale, uvijek je! Džukale su se derale, ja sam izašao van na Haustor, rekao, koja... Znaš, kaj je ovo ono, kaj je jebate... Nek' ste njima rekao, da. Ja sam rekao, naš džukele laju, bla, bla, ja nisam ne znao ko je taj tip. I ja poslije gledam, znaš, to je taj tip, jebate. Ja nisam ne znao ko je. Ajde, sljedeće pitanje, ajde. Cvrčić, Vrčak. Ej, djela cuga moja, kaj bilo. A ja sam te maknuo ono, da. Ko je? Tu je jebate. Kaže, Cvrčić, Vrčak, pitanje za građevinu Marka Tima Oreskovića. Vrate dragi, kako ne pukneš u smije koji put dok slušaš Pintarićeve neboloze koje buba? I molim ozbiljnu observaciju. Smatram da tihom, dio me, da Domagoj Pintarić ne baca nebuloze. Ok, sad možda stilski uslijed količine alkohola odlazi u jednu ono malo, možda iskarikiranu komediju. Kad se piše, a? Ili da, da, komedija. Da, ne, ne, ovo je češko. Pička se pojavila. Hoću reći da inače je ugodno provoditi vrijeme sa Domagojem. Hvala ti. I da sad sekuliram, zato kaj jebi ga. Mislim, a imam, da, moram hapsit neke ljude. A mi evo, moram se pohvaliti da mi gledamo UFC, ono, skoro svaki. Kod mene i bude odlična zabava. Da, kaže da. Sinke, pozvan si ako budeš tio kad doći s nama gledati UFC mene kod mene. A mene nema veze. To ti je pod obavezno, kod mene se gleda UFC. Marko, ja ti zahvaljujem i pa super mi je kad dođeš, znači kad smo mi organizirali neke roštilje kod mene i družine. Možeš i ti doći ako te zanima UFC. Na silu me pozvao. Nije na silu kad ne znam da te zanima UFC. Ej, čekaj. Kaj, to je boksa našo. Da, aha, dobro. Boksači. Mislim da ni jedan, ajde. Pa, čekaj, ti si bio kad je bio i Stefan i sve. Da, a hoću reći Stefan da ni jedan bio u Zagrebu, ne? Pa bio, znači. E, mene je pitala. Hrvatska Rusija. Tako da. Da, sorry. Pita se uvijek nama da zove kad god treba. Bilo koje doba danas. Apsolutno, nema šta za reći. A kažemo, mi se družimo. Ja nemam živo, dečki, tako da ono... Mi se družimo i ovako i onako, znači da... Ovo, bez obzira na sve, uvijek si nas ispoštovao svaki čas. Kažemo, i ovo, kao, mi kaže kad bude UFC, uopće nije, znači ljudi misle kao gleda se UFC ili ne znam, nogomet i kao pričamo o ravnoj zemlji, pa kad pričamo o ravnoj zemlji, to je zemancija. Jel kreću u MMA borci spoda ili stojka? Stojka. I s čim se prvo lupe? Nogom. A ne, nego rukom. Dakle, boks je početna instanca. Itekako mi je interesantno. Dobro, evo, kažete. Ono što mi se ne sviđa je ono tipa, buraz, a ga ti sad savladaš i onda još ono naknadne egzekucije. Evo vidiš, ne volim egzekucije. Se, ti rekao, vama kreće, evo. Znači, mora biti hit, kako trenira boks, mora biti, ali ja već to znam unaprijed, znači, kogod da boksaš i rukavice, mora biti nekakav bar malo oblačenje, znaš. Ne sviđa mi se kad se žene bore. Ne sviđa mi se kad ga potvrdi u knockdownu. Znači, uvijek mora biti nešto dodatno. E, ajde, čak i ovo, potvrditi ili potvrđivati. Jel ima razlike? Ima. Potvrditi. Potvrđivati. Znači, ono, buraz, to je sudac krivo. Znači, on više iz straha ulazi u tu u nastavak te radnje. Iz straha. Ne, pa ti ako si ti samo vjerujem. Strah je jedan udarac, zna probuditi, stari moj. Evo ti kad je Miočić legao u Nganu. Koliko puta ga je potvrdio na podu? Jednom, mogo ga je još, ali je skužio da ne treba. Zato kaj on nije uplašen. Razumiješ? E, a to je to. I to mi je ono, buraz, ako sam te sjebao. Ima, Mečeva gdje ga udario pa ga je probudio drugim udarcem. Znači ima sad tu razih, to je sad... Uzimaš ja meč kao generalnu observaciju sporta. Nećemo se sad na Aleks ugovora vezat kao nešto što je ono bitno. Ono, kad ćete imat UFC neku žemancu, zovite. Evo, Sinki isto pozvan. Znam ja... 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 Znam ja...
gledali smo Srbija, Portugal, Hrvatska, Rusija, gledali smo ovdje utakmice i bila baš zabavna. E, ali... Znam ja za čovjeka. Pa kad si bio i Pitarić ne bio za Srbiju kad zabavili gol, ali... Nisam. Ma šta mene? Ne, nije bio. Recimo, čekaj, za Ronaldo si navio? Recimo sam bio neutralan. Ali gaj, čekaj, ono kad si bio, bio smo kod, na Roštilju kod mene gore na rubu svijeta. Na šta mi je? Martićeva do Dubrave. Joj, znaš kad živiš u Martićevoj, sve ti je jako blizu, znaš. I, to sam shvatio. I ti kad ono, kad god da ideš, sljut. Svi tramvaj idu prek Martićeve. Bez zajebancije. Svi tramvaji moraju proći. I Prečko, i Dubrava, i pičke materne, sve moraju proći. A kad živiš u Dubravi, jako je teško. E, sinke vode, zaboravaj se na vode. Jako je teško, moram priznat. Lako je vode, zaboravaj da nemamo alkohola, ovo bi skužili. Znaš, kad sam se preselio u Dubravu, moram priznat, iz Martićeve, od kojeg mi je trebalo do, ne znam, 5 minuta hoda do trga, odjednom se nađeš na, onak, daleko je, bute, znaš, daleko si. Nisi, to si ti sebi u glavi. Da ne reci, imaš fan page. Šta? Fan page. Ne. Nemaš. Ima only fans. Only fans, ti si ja skidam gol i... Ti si pališ dlaka. Sljedeće pitanje je opet mi... Pitanje za Pintarića, di ti je Duspara i odakle crpiš inspiracije za omotvorine koje iznosiš. Jel te zvao... Jel te zvao Jumbo? Pozdrav Simax. Jel te zvao Jumbo? Ovo smo za Duspara već apsolvirali. Ne, kao za noćnu moru, vjerovatno, ne znam šta, Jumbo. Jumbo kao iz noćne more? Ja, vjerovatno, ne. Zašto? Kao da budeš u noćnoj mori, ali noćna mora više ne znam. Ne, pa, sam mislim, vidio sam nešto opet organiziraju, ali ne znam. Pa su... mislim, ja Jumbo ovako vidio sam ga jedan po dan na cesti, pozdravili smo se. Mislim, to je moj odnos sa Jumbom. Friendovi smo na Facebooku. Ja bio u noćnoj mori sad? Pa ne znam zašto bi išao tamo, evo iskreno. Pa ne znam, nije šta znam. Pa ne znam šta bi tamo radio. Mislim da ne bi to ni zvali baš. Ne bi me ni oni zvali, ne bi ja tamo baš nešto se našao. Šta je bilo pitanje? Goda, kad crpiš inspiracije za umotvorine koje iznosiš? Umotvorine, kao ovo je što neki, kao... Kao, da, kao ne, pocijenjivanje. Ovo, da, nešto s visoka, znaš, ono mi govori, gle... Kad bi razumio o čemu se radi, onda bi razumio otkud ja vadim inspiraciju. Gle, na šta je lako? Lako je sad doći nekom koji je popio puno u emisiji. Zato si pio? I poljebavati ga. Znači, lako je sad naš ono doma prcat čovjeka koji se napio. Ja sam se napio i okej. Okay. Ali... Ali ovo je fino pijanstvo, znaš kako se dobar si, stvarno. Ne, s viskijem je super pijanstvo. Mogu ti reći ovako, viski... Odgovor, to je viski je dobro, jer sutra ću biti dobro, znaš, to, o tom se radi. Ja sam danas imao neke radove dogovorene koje su propali. Tim Sedlar pozdravlja ekipu. Znaš što ću ti reći? Tim Sedlar je meni jedan takav pozitivan lik. Je, ovdje sam. Tako drago. Važno je zvati se ti. Trebamo njega, da. Mi smo bili na predstavi, nas dvojica. Bili smo na predstavi njega iz Zuhre. Evo, doći on iz Zuhra, zvat ćemo njega. Sinke, to negdje zapiši da ne bi zaboravio. Njega iz Zuhru ćemo zvati ovaj. Zajedno, to su već rekli prošli pupa je prošlo. Bilo je ono nešto, oca ti sjen. Da. E, baš smo se smijali. Je, bilo je dobra predstava. Bilo je dobra predstava. On iz Zuhra kao... Ja sam bad boy za... Zuhra je otac, a Tin je sin. Pa da, jer je teško da se ne suprata. Ali ovo je malo bubi. Meni je Tin Sedlar onak tako drag tip. Ima tako onak, znaš, ono dobre fore. I dak je onak, znaš... Zakaj si ga juče vređao? Šalim se. Ne, znaš kaj, ono, s Tinom fakat ono, nikad nisam imao nikakvih problema. Tip je čovjek... Tako otvoren, tako dobar, znaš... Jedan od rijetkih normalnih u svijetu stand-upa. Jedan od rijetkih normalnih ljudi... Da? E, jedan, onako, znaš, ono, kad slušaš njegovu komediju, to je komedija koja može biti dopadna mlađim ljudima, starim ljudima, znaš, ono, to može biti dopadno svima. I onak, čovjek je stvarno normalan i drag i ono, onak... I evo, čestitam mu na...
prinovi u obitelji, Kristina dobro, je trudna da. I ono Česu, drago. Baš lijepa ljubav i sve. I ono baš ono, sve, sve mu se posložilo u obitelji. I čak s kim je radio da je uspio tak normalan ostat, a? Da, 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 sa Zuhrom je... Ne. A da, da, da dobro. Ne, ajde malo internet, možemo. Ne, Tin je legendan, super tip, dečko, komičar. Ne, ajde, pusti. Ne, pusti. Marina Orsak... Ne možda se sa tim Sedlar jebate pozdravlja! Gledaj, Marina Orsak... E, hoćeš vidjeti da ispričamo je... onaj? Koji? Šta? A, koji? Marina Orsak mi je... Meni je u mom iskustvu životnom, Marina Orsak je pozitivna osoba. Meni je ona draga, meni je ona prijateljica, bez obzira na to što ona mislila o meni. Joj, nemoj vic. I što je rekla, ja sam, ne znam, homofobiji. Sada će si početi vic pisati. Ma dobro, ali meni je ona ostala onako u... Neki dan sam ga ispričao, meni je ona prijateljica. Kaže, ja sam bio dva puta, mislim, na putovanju cimer se u sobi i ja neću, ja ću... Ne, ova sam bez komentara. Meni je ona ostala kao u sjećanju, kao, evo, znaš, neko ko... Kako misliš ostala? Pa nisam u kontaktu s njom. Ostaću bez komentara i kaže složit ću se s tobom. Ovaj. Meni ona... Jer pretpostavljam da si ne složi s nama pa mi moramo biti... Mi moramo biti pozitivno, a jesmo pozitivno. Da. Draga prijateljica, evo, meni je draga ja nemam prijateljica. Šta ženi, nemam šta reći ženi loše pa sad... Ono, meni, prijateljica koju godinama ne viđa. Kakva ti to prijateljica? E, a dobro, gledaj, meni je... Homofobija. Ono, znači, ono, odnos s njom koju sam imao i meni pozitivno. Mesne, e, ovo nisi vidio do sad. Gle, vic. Vidi, ja ću reći... Ovo je vic koja sam... Ajde, ako stoje. Ajde, hoćete vic. Ja neću ti ga. Ajde. Ne, ovo... Ajde. Jel hoće vic? No, hoćemo vic. Atmosfera za vic, čekaj. Ajde. Isuse Bože. Evo ga, popilo se, to je to. Kaj, čekaj, šta? Ovo je vic koja sam... Da. Ovo je sigurno. Ajde. Ne, neću, ne... Gle, gori. Gori, znači, ovaj. gori, mora, reci. Ma, gle, vic je brutalan, znaš. Reci. To znaju svi jer ga hoće. Znači, dođe... Ma ne. Znaš kaj, vic je sjeban, zato kaj... Ne pričat o njemu, ne ga ispričat. Zato kaj, znaš, mi dođe... Gledaj, može mi doći neko i reći, gledaj, kaj si to pričao, bla, bla, bla. A ne, pa joj, sad si danas... Stvaro si jebate sve žive. Da. Ma kaj sam pričao, ništa sam mislim. Ma da. Ajde, reci samo. Ma dobit ćeš, a ne, neš dobit, ga ispričaš vic. A neću. Ej, šta ćemo sad, evo. Vidiš ovo. Stari, oj, šta ćemo sad? Vic. Ma ništa, to nije nula bodova. Ajde, ispričaš sad, evo, dobit ćeš vic. Kaj hoćeš, kaj sad, 545 sa 500 na razli. Ide Marana. Ne, kao dođe mali Rom. Ma ne. Ajde pa je, dođe mali Rom, jebao sam mamu, a bila je tata, sine, kćer. Dođe mali Rom kod mame, ne. Dobro. Ma ne. A sad si već krenio jevat. Ma ne. I kaže mama, tata, jebao me tata, kako ide, nije. Domagoj, gori vic. Je, taj vic. Mama, jebao me tata. Neki zgori još malo. Nije tata, nego brat. Nemamo natoči dok ne ispredi. Ne, da, ne mogu, evo, ne. Ne mogu, ne, ovo je moralni kodeks. Nek se ti isto malo. Nek se malo. Ajmo sljedeće pitanje. Ne, ali nema puno pitanja više, znači moramo sad improvizirati, jebi ga. Moram ići hapsi, tako neš ispričati. Evo, ajde. Znači, dođe mali Rom kod mame Romkinje. I kaže, mama, ja, ma neću. To mi se sviđa, to malo energije. Dođe kod mame i kaže, ne, mama. Ne, ja sam gladan, kao kaže naš. Neću. Mama, ja sam gladan. Daj, evo ti. Ne, možda on kaže, da ja glumim. On kaže kao mama, kao gladan sam, ne? A ona kaže? Ne, on kaže kao daj mi sise, ne? Sise. Jer kao on se hrani. Da, to je sve skužno. Doj. On je malo dijete da, i doj. Da, to sve je jasno. I ona kaže, ma neću. Makni se, tata je kao. Neću.
Daj. A ne mogu ti dati kad nisi ispričao, sad ja slušam. Ja sam napet, ono kom. Evo, popit ćeš ti, popit ću još jednu čašu, evo. Ajde. A ne, prvo reci do kraja. Mama, gladan sam, evo ti sisa. Mama, gladan sam, evo ti sisa. Ja bi sisa, ne? Da, ona njemu. I ona kaže, man. Ona kaže kao, ne. Ti si već veliki dečko, ne? Neću, ne. Ne. Još sam imam sisa. Jaj. Neću, jej. Ti si već veliki dečko? Neću. Ma ne. Daj će ti tata kurat, daj će ti mama piške. Ne, jebi ga, ja moram ispričati pizza. Ne. A kuš to je debilno, ja moram pričat kužiš. Daj će ti tata kurat. Pa znaš ga vidim. Daj će ti tata kurat. Sada, pa ti se znaš jebote, pa ispričaj ga. Ja sam ti ga ispričao, ali nije... Pa da, ti si mi ga ispričao, da. A sve to znamo, ali sad jebote, od tega smo čekali. Kuš, daj će ti mama, šta će ti tata mama, evo. Šta može mama dati njemu ako je veliki dečko? Ajde, govori samo da amenujemo, jebate četiri. Da, evo, ubio si vic. Ne. Reptili hoće vic. Reptili nek... Ubio si vic, kad sljedeći put Ivan Šarić bude pričao vic, neće dobro proći, jebate. Ma ne. Nisu se iskazali. Nema veze, ajde, imamo još par pitanja. Ajde. Ajde, hapsi tako. Evo, škafiškafnjak, pozdrav svima, slijede pitanja, tko najbrže izgovara? Tri tigra, ti trigice, ti trigrića. Šta? Najbrže si izgovorio. Da li Ivica Todorić mason? To je predzadnje pitanje, imamo još samo jedno. Peško? Peško? Ja mislim... A, čemu ti misliš? Da je teško. Peško. Zadnje pitanje, evo ga. Zamišljaju li dok su na nastupu da su ljudi u publici goli i zašto jesu? Ne, Majo. U autu sugestija sa otklanjanjem treme ima svakakvih. Majo, znaš, to je ta spika kao zamisla da su ljudi u publici goli. Ti ne, znaš, ti kad dođeš pred Rulju, ti Rulju. Vidiš... Ljuljuru. Ljuru. Ti vidiš Rulju kakva je. Znaš, ti ne vidiš ti gole, ti vidiš nikakvi jesu. I sad, znaš, ti ne možeš puno tu zamišljati. Ti ono, skužiš da si pred toliko ljudi. Ti ono, skužiš da si pred, ne znam, 20, 50, 100, 500, 2000, 3000 ljudi. I sad, znaš, ti kad njih vidiš, tebe opere trema. To je činjenica. Ako te ne pere trema, kažu odustani od toga. Ne, svakog pere trema. Znači, prirodno, jer to nije prirodan odnos da ti ideš sam na... 500 ljudi. Znači, nemoguće je da te ne pere trema. Ako te ne pere trema, da si psihopat. I sad ti kad dođeš pred ljume... ti čuvala, sinke. Ako te ne pere trema, ti si psihopat. Je. Pa, zato kad neke nije u redu s tom, jebi ga. I onda ti dođeš pred ljude... Gle, skrola, vic. Ma, očite vic. Pa daj, ajde! To je kaj, to je 30 poruka, okej. Okay. 30! Gle! Znači, gle skrol. Okej, okay, ako hoćete vic, onda napišite da hoćete vic, pa ćemo... Kao hoće vic, jebate, nemam i... Pa ćemo izasvit. Pa ću mama. Pa ću mama. Znaš čemu se radi. Ti kad dođeš pred ljude, kad ti ljudi skušiš, znaš. Kad ti skušiš da tamo... Evo, više mi sad ispričaš vic. Znaš, ti kad skušiš... Ljuru. Da, jebate. Koji je ljura? Da, izgaste ovo, jebate. Kvart, skuste, zguste. Gusto, musto gućo. Ne ispričati. Ne, to je tvoj. Ako hoćeš, mogu zapaliti na kraju. Kaj? Meni? Da. Ispričaj vici, jebate. Fakat? Da. Zašto tu djelujem? Da, može tamo li. Kvarti. Joj. Jelat si zusata. Evo, ne, ja to... Znači, ovo smo mi smo vam skoro 5 sati, jebate, ali vi svi jesu... Oko, 5 sati? Ja moram hapsiti. Da, evo, ispričavic. Ne mogu ja, ispričaj kad je tvoj. Ispričavic. Samo malo, daćemo... Evo, ajde, znači, ja sam taj vic čuo od tebe. Jesi, svaka čast, ali slušaj ovako, evo, ljudi koji su na chatu, recite, želite li da vic ispriča Domagoj Pintarić ili da ga ispričam ja? Evo, chat. Ne pali dlake, to treba, to nije bedno. Ne, pali dlaka. Jeva, zaboravio. Jeva, pa nije problem pali dlake, ali pali ne okej okay, vic, ali šta želite da ga ispriča Pintarić ili da ga ja ispričam? Pali dlake. A daj upaljač. Ti si ga meni ispričao. Ne, daj mu upaljač. Ali ti si... E, gdje upaljač?
Evo, pali dlake, hvala Bogu. Pali dlake, ovo neće biti vica. Ne, bit će vica i panja dlaka, ajde, ovdje pizu. Pičko! Ne budi curica, ajde, pali dlake, nema sad tu bježanja. Čekaj, čekaj, čekaj da je... Pili, ajde, e, to to, ajde. Jedino što nisam baš ono u formi. Nema, joj, nisam u formi, nisam nija, jebate. Neću ispričat vic. Pali dlake. Neću ispričat vic. Pali dlake. Pali dlake. Evo ovako, ajde, hoćete da ispričamo vic? Da. Da, da ispričam vic ili da spalimo dlake? Pali dlake i vic. Pinta je pijan, pali dlake. Pali dlake, jebate, nemoj, ajde, pali dlake. Ajde, ajmo, prolazi vrijeme, jebate. Zove gospođa, je. Zove gospođa. To je onda kraj. A to je onda kraj. Kraj. Ne, zato što će smrti. Ne, kraj. Da pečatimo, evo, ajde. Da zapečatimo. Gdje je pečat? Idemo. Vidiš, sve je dobro. Sve je dobro. Ne, nemoj sad trolat. Pusti da zapali dlake. Ne, ja budem. Sprčevice. Pusti dlake. Pali dlake, skidaj se. Skidaj se. Ne. Pali dlake. Ne. Tamo, da, pali dlake. Ona. Sprčevice. Pali dlake. Pali dlake. Nema šanse. Da. Kako si se izlevačio? Ja mislim. Gotovo, ta raund. Gotovo je.